Dobroveče, da nastavimo gde smo stali. Kakav je vaš utisak? Da li posle dva meseca imate osjećaj da ima nešto dirljivo, romantično i patetično u ideji da u zemlji gde gotovo nema ništa što je pošteno i što je fair, očekujemo samo fair i poštene izbore? Šta je vaš utisak? Da li je pošteno i fair one koji su se odlučili za bojkot izbora optuživati za kukavičluk i za predaju? Ili kakav je vaš utisak? Da li je pošteno i fair one koji se nisu odlučili za bojkot i koji govore da su protiv bojkota i za borbu optuživati da su prodate duše? Večeras su emisije Utisak nedelje. Zoran Lutovac, predsjednik Demokratske stranke. Dobroveče. Dobroveče. Milan Antonijević, izvršni direktor Fondacije Otvorenog društva. Dobroveče, Milane. Sergej Trifunović, predsjednik Pokreta slobodnih građana. Dobroveče, Sergej. Dobroveče. I hajmo da vidimo, Zorane, da sad ja ne mudrujem ovim svojim dramaturgijama. Dakle, Demokratska stranka je juče donela odluku koja glasi kako? Odluku koja glasi da, pošto nema elementarnih uslova da se ide na izbore, Demokratska stranka neće ići na ove izbore i nastavit će borbu za slobodne i poštene izbore i nastavit će da sa međunarodnim organizacijama, sa našim nevladinim organizacijama razgovara o tome kako i na koji način to postići. Suština je sledeća. Nema kalkulacije, nema nikakvog ali. Odluka je jasna, nedvosmislena, bojkot, s tim što bojkot ne znači pasivu, nego aktivan odnos prema slobodnim i poštenim izborima. Dakle, bojkot je sredstvo da se borimo, da vratimo ono što nam pripada, da ono što nam je uzurpirano. Dakle, neki mnogi imputiraju da je bojkot u stvari jedan pasivan odnos prema izborima. Ne, bojkot je jedan aktivan pristup, pristup u kojem mi bez ikakvih kalkulacija nedvosmisleno kažemo mi ćemo ići u borbu ovim putem zajedno sa kolegama iz opozicije. Ali evo, Zoran, moj utisak je da svi već u ovome nešto pravdate. Dakle, vi kažete da, ono, suštinski bojkot, ali nije ovo, ali nije ono, ali ovo. Ne, ne, odluka je jasna, decidna, bez kalkulacije. Šta ima tako, što se vi nekom izvinjavate što ste doneli po utisku dela javnosti najpošteniju moguću odluku? Bojkot, tačka. Tako je, bojkot, tačka. I samo što stoji obrazloženje zbog čega. Zašto? Što nema elementarnih uslova. Dakle, mi da imamo uslove, mi bismo izašli na izbore. Suština je što ova odluka nije doneta juče. Niz radnje je izvršeno pre nego što je došlo do te odluke. Dakle, stvorili smo Savez za Srbiju, čiji je cilj stvaranje normalizacije Srbije, normalne Srbije. Zatim smo imali zajednički skup opozicije koja je tražila uslove za slobodne i poštene izbore i za normalizaciju odnosa Srbije. Pa smo imali proteste, pa smo imali sporazum s narodom, pa smo imali predlog nezavisnih stručnjaka koji su u ime građana koji protestuju napisali predlog kako da dođemo do slobodnih i poštenih izbora. Sve to je ignorisano i sve to prethodilo, iscrpili smo politička sredstva i došli smo do toga da je ovo bio jedini mogući način da mi nastavimo borbu. Ok. Sergej, šta je Pokret slobodnih građana nije donio nikakvu odluku? Predsjednik se izjasnio na društvenim mrežama da... Predsjednik se nije izjasnio na društvenim mrežama. Ok, šta je predsjednik? To su stvari izvučene iz konteksta. Ajmo da čujem. Dakle, šta je tvoj stav? Vojko, daj mi ne. Dakle, Pokret slobodnih građana je potpisao sporazum sa narodom, odnosno ugovor sa građanima, u kome se obavezuje da će se boriti za stvaranje izbornih rezultata. I Pokret slobodnih građana to radi. Bori se za stvaranje izbornih uslova. Tako je. Rezultata, tako je. Izbornih uslova. Dakle, ja prosto nisam čovjek niti ekipa kojom sam okružen koja odustaje pre borbe. Ja prosto ne kapiram šta to znači. To bi recimo bilo kao kad bi... Ovde dolazi do zamene teza. U jednom trenutku bojkot postaje cilj, a ne sredstvo. Bojkot je sredstvo. Mi ćemo proglasiti bojkot, za to nam treba jedno popodne 15 minuta.
ali ne pre nego što iscrpimo sve resurse svih borbi iz mnogo razloga. Jedan od razloga je prvi taj što prosto nismo defetisti. To je bilo kao kad bi radio predstavu 12 meseci i nikad ne bi izašao sa premijerom, jer čemu onda rad na predstavu 12 meseci. Mi se borimo na sve moguće načine. Jedan od razloga zašto to radimo je upravo, to je recimo i pismo McAllisteru, prebacivanje lopte u njihov deo terena, gospodo iz Evropske unije. Ako vi zaista mislite da ovde nešto, hajde pokažite šta ste voljni da uradite. Dakle, mi smo ih direktno prozvali na taj način. I vidjet ćemo šta će zapravo biti njihov odgovor. Mada mi već odgovor unapred znamo. Mi smo taj odgovor čuli, ne znam. Pa, zvanično ga zapravo... Ti nisi bio kod kuće. Zvanično ga, draga moja, mi nismo baš čuli. Ali nije bito. Druga stvar je, razgovarajući čak i sa takvim predstavnicima koje nam šalju zaštićene vrste bizona i tako dalje, i ljudi sumnjive prošlosti sa kriminalnim dosijejima, dakle, mi kažemo, nemojte nam slati predstavnike Srpske napredne stranke. Dajte nam resorne ministre, dajte nam, dakle, Vladana Vukosavljevića za informisanje, pričamo o REM-u. Dajte nam... Dobro, ti si sad prešao na temu razgovora o krugu stola na Fakultetu političkih nauka, ali sad ti kažeš da je izvučeno iz konteksta, a dakle, javnost je suočena, mi nedeljama iznova da vesti počinju sa tim, dakle, vesti televizije sa nacionalnom frekvencijom, koje su to obično zvale takozvanim glumcem i raspalom narkomančinom, iznova da sa nežnim glasom i suzam u očima izgovaraju poznati glumac, veliki glumac Sergej Trifunović, izjavio je da ja kao predsjednik sam protiv bojkote izbora. Dakle, nije izvučeno iz konteksta, postoje ti tvoji tweetovi. Ja samo ne razumem, ne, jeste potpuno izvučeno iz konteksta. Ako pogledaš moj Twitter, ja nijednog trenutka nisam izjavio da sam ja za bojkot ili da sam za izbore. Ja samo kažem da ne razumem postojanje političke stranke, partije, koja ne učestvuje u legalnim sredstvima, ne radi ono za što postoji. Ne ode na izbore, dobije i bori se u parlamentu za nešto. E sad, pitanje je koliko je to u ovoj državi, koja zapravo nije ni država, pošto ni nema definiciju države, prva definicija države da ima jasno utvrđene granice, to ova država nema. Dakle, tu pada. Koliko je to uopšte moguće? Da je to moguće, ljudi koji su bili poslanici ne bi izašli iz onog cirkusa koji se zove parlament. Jesi ti spreman da izađeš na izbore pod ovim uslovima? Apsolutno ne. Okej. Mi smo to jasno rekli. Dakle, mi smo čak i dali, konačno smo i mi dali datum, taj 19. septembar, gde se ti ljudi mole da... Dakle, prebacimo loptu ili njihov teren. Ako ste vi, gospodo, vršioci vlasti, nekakva odgovorna ekipa, onda ćete morati odgovorno da razgovarate sa nekim ko se predstavlja kao opozicija. A tih ljudi i tekako ima. Šta ste vi dali rok da ukoliko 19. septembra ne dođu ministar informisanja i ministar državne i lokalne samouprave... Ne dođu, ne potpiše se obavezujući sporazum. Onda ćete vi proglasiti bojkot. Apsolutno da. Dakle, vaša borba traje do toga. Ako ne dođu Vukosavljević i ministar lokalne samouprave, tu je vaša ta granica. A do čega da traje? Pa nekako mi se čini da već znate da neće doći i neće to potpisati, tako da ne znam što to čekate. Pa mi ćemo učiniti sve da ih prozovemo, dođe da rade svoj posao. Ok, dakle, ako se traži konkretan odgovor... To je naša dužnost, građanska, politička i svaka druga. Dakle, ti si, čekaš odluku o bojkotu do 19. septembra i ona zavisi od Vladana Vukosavljevića. Draga moja, sad si ti sad opet si napravila substituciju teze. To nije baš tako... Pa pravim vest na novinarsku. Pa ne, to baš nije tako. Mi radimo sve da se borimo za izborne uslove. Apsolutno sve što možemo i znamo. I što je u našoj moći i u našoj pameti. Onog momenta kad to zaista postane besmisleno, mi ćemo najlakše proglasiti bojkot. I taj rok je 19. Jesi to rekao? Jesi to rekao? Rekao. Piše. Milane, sad vas pitam kao, ne pitam vas kao inicijatora i organizatora ovih razgovora, nego vas pitam kao građanina. Dakle, šta je vaš utisak? Da li ste vi kao građanin za bojkot? Potpuno mislim da ne mogu da izađem iz uloge one koje imam u ovom trenutku, a to je da pokušamo da razgovaramo sa svim političkim strankama koje na neki način utiču na političku scenu, a to je vladajuća stranka i one stranke koje su iz koalicije i izborne uslove i sve one ostale koje razmišljaju na ovakav način da li vredi uložiti neku energiju i više meseci ići širom Srbije i objašnjavati zbog čega želite da budete u parlamentu i zbog čega želite da to sve što u onom ustavu piše o toj podele vlasti pa nadalje pokušavate da restartujete nekako. Tako da lični stav mislim da bi ovde potpuno bio
suvišan. Ovde treba zaista govoriti o tome šta mi sve možemo da uradimo kao organizacije koje to prate, dugi niz godina, koje daju, evo ponosim, Sergej se malo uplašio, količine dokumenata nije, ovo su svi oni materijali koji su dostavljani svim političkim strankama koje su dolazile. U jednom trenutku su imali, čini mi se, 17 političkih stranaka. Ne znam da li biste mogli sada da vas pitam da nabrojite sve te stranke, ali kažem, svi oni koji učestvuju u političkom životu bi trebalo da daju svoj sud o tome. Da li žele nešto da menjaju? Ne bih mogla to da nabrojim. Da li postoji neka volja da se u ove četiri oblasti koje smo odabrali na onom prvom okruglom stolu dogovorili svi zajedno, znači kada su bili svi iz Saveza za Srbiju, i gospodin Lutovac i Đilas je bio, tada smo se dogovorili da su ovo četiri oblasti o kojima moramo razgovarati ako želimo od kraja marta, pošto ne verujem da će biti prevremenih izbora, ako želimo od kraja marta da građani Srbije daju ili zaokružuju određene stranke. To je krajnje jasno bilo organizacije CRTA i CESI i transparentnost. Stvarno niko ne može sporiti da oni prate izbore, da daju, evo i u Lučanima, u nekim drugim mestima, zaista daju objektivne, da ne držim ruku, vidim da stalno gledate kao na Bibliji, ali to je nešto gde se pokazuje ocena stanja, koje su jasne preporuke, šta sve mora da se menja, vrlo se to negde poklapa i sa onim što je i gospodin Lutovac spomenuo. Dobro, ali gospodin Lutovcu, očigledno, sasvim jasno, gospodin Lutovcu i Demokratskoj stranci je sasvim jasno da od toga nema ništa. U septembru, šest meseci. Dobro, mislim, to nema ništa, izvini. Što ti mene pitaš, pitaj Lutovca, što on misli da nema ništa. Ali, ajde, možda još jednu stvar. Kada ste pitali za ili protiv bojkota, ako sedite u organizaciji civilnog društva, znači vama spektar treba, bez obzira ako ste pravnik, pa vam je malo sužen spektar, proširite ga i gledate celo društvo. Znači, gledate sve građane u malim mestima i u Beogradu, na koji način će oni doživjeti ove izbore, izlazak ili neizlazak na njih, kako izgledaju pritisci i zato, zaista zbog svih onih koji nam se javljaju od kad smo krenuli ovaj proces, zbog njih se borimo. Evo, sad ste rekli kako izgledaju pritisci. Vidjet ćemo u predlozima vrlo brzo, kojim se čini da samo predlozi iz protekle nedelje govore, daju odgovor na ovo što Sergej mene pitao, dakle, meni ideja da nema smisla. Dakle, samo ono što se desilo u proteklih nedelju dana od izbora u Medveđi do ne znam koga. Ali ono što je moje pitanje za vas, Milane, dakle, vi ste u aprilu mesecu ste imali neki intervju javni, gde ste rekli da je potpuno, da je očigledno da ova vlast nije spremna za dijalog. Šta se to desilo između aprila i ovoga do sad, da se sad odjednom vi verujete da ima? U januaru sam govorio ako nema dijaloga u institucijama, bit će ga... Ko je na vas izvršio pritisak da se pravite da verujete da ima dijalog? Ne. Mislim, potpuno sad, ajde, da koristim... Ne, namerno vas pitam to. Ali u januaru, znači, pogledajte kako izgleda naš razgovor. U januaru sam govorio o tome, ako nemate dijalog u institucijama, imat ćete ga na ulicama. Tako je. To je jedna izjava. U aprilu također. Znači, ono što smo mi ovde govorili smo o potrebi dijaloga, ubeđivali zaista sve one sa kojima razgovaramo, da li su oni na političkoj sceni, da li su to građani, da li su organizacije koje to prate, strance s kojima razgovaramo, Evropsku uniju i sve one koji prate ovu zemlju i gledaju da li se približava Evropskoj uniji ili ne. I da li su ti stranci u nekom trenutku rekli morate da napravite dijalog? Dobijate izveštaj Evropske komisije koji ima dva puta, znači prođete kroz one izveštaj i uzmite ono search opciju, naći ćete pretragu, ajde da prevedemo, naći ćete da se hitno pominje dva puta, jedno je potreba uspostavljanja dijaloga. Znači, to je dva puta u izveštaju koji ima 100 strana, pomenete reč hitno i ona se u jednom slučaju odnosi na dijalog koga nema. To je očigledno signal i vladi i vlastima i onima koji su došli da razgovaraju sa nama da je to potreba ovog društva. Znači, mi o tome govorimo sve vreme, nema neke promene u našem stavu. Ponavljam pitanje, da li je na vas izvršen pritisak, na vas kao fondaciju za otvoreno društvo, da li je na vas izvršen pritisak da organizujete okrugli sto razgovor vlasti i opozicije? Znači, u porodici možda, jedini pritisak sam imao u porodici, zašto nisu... Šta vam dođe Palmer, šta vam dođe Soros? I u organizaciji smo razgovarali o tome, upravni odbor te organizacije je tekako veliki i širok, to su ljudi koje svi vi znate, mogu da sede u ovim stolicama podjednako kao i ja i da predstavljaju organizaciju. Sa njima smo razgovarali, pre nego što smo ušli u to, nikakvu odluku niko ne može da nametne na takav način. Vlada ima
te poverenje, moj integritet i mogućnost da ne možete na takav način uticati na ljude koji su na javnoj sceni, čija reč ima određenu težinu i dobija i da dakle, biste time... Dakle, vi ste time autentični zaista... organizator i inicijator tih razgovora. Da, razgovori... Nije došao taj nalog ni od Palmera, ni od Sorosa, naravno, ni od Vučića, naravno, ni od ambasada. Makrona sam isto čuo da je ove isto... Ok, nisam isto... čula za da, Makrona. Ja sam to. Dakle, to, vi ste autentično sami došli na tu ideju. Da. Kao fondacija koja se time bavi se ovim procesima, podržava organizacije koje prate izbore, razgovarali s Fakultetom političkih nauka i kod njih video jednu stvarno spremnost. Znači, bi ja... Ne kažem se iznenađen, ali zaista jeste mogućnost da ali, vi tamo... Ali pazite, moram samo odbranu Antonijevića nešto. Zapravo cela te ideje. Dakle, mi smo uporno mesecima pre toga i na sastancima na sporazumu sa narodom i na protestima govorili o neophodnosti dijaloga. Jer ova vlast prosto ignoriše jedan deo građanstva. Dakle, ta neophodnost dijaloga je bila toliko potrebna. I svi smo govorili njoj, podjednako i Đilas, i gospodin Lutovac, i ja, i svi. I onda se pojave ljudi koji organizuju taj dijalog i onda se javnost sruči kao grom i pakao na njih. A šta vi sad kao dijalog? Pa čekajte, mi smo tražili taj dijalog. Pokušavajući da prizovemo ovu vlast poznaniju prave, da kažemo ljudi, hajde da razgovaramo. Ne možete nas ignorisati i smatrati stokom. A dobro, kako ti objašnjaš da je baš to prvi glas koji je prepoznala vlast je kad se javio Milan Antonijević i rekao dođite da razgovaramo? Ali zaista imamo komunikaciju sa svim tim. Mislim, radili smo na zakonima znači, sa svim političkim strankama. Znači, vas više uvažavaju od svakog. Znači, to kad predsjednik govori kao ne pada mi na pamet, neću sedem sa njima da razgovaram, neka ih i pet pa miliona, neću da razgovaram. Pa da ih izađe 5 miliona na ulicu. Znači, vi ste neki 5 miliona plus. Znači, nek dođe 5 miliona, traži razgovor, osim Milana Antonijevića, ja neću pristati. I onda vi dođete i on kaže, ma da, u redu. Kako je to moguće? Kako je to da poverujemo? Pa, ako imate komunikaciju sa svima koji su na ovoj političkoj sceni, potpuno je logično da možete to upotrebiti na ovaj način, razgovarati. Imate negdje nama na pojašnjenje, ono kada smo uopšte otvarali dijaloge i kada smo vama slali prve pozive, da želimo da taj dijalog ostane u našem društvu. Znači da ostane u srpskom društvu, da ne bude nekako diktiran s polja i da nekako ne bude nametnut. Vi uvek to možete uraditi. Zvani, ali ja moram da branim taj dijalog. Zorane, ajmo da vidimo. Dakle, Sergeje, da li ste vi, evo, dakle, sledeći razgovor je u sredu, hoćete li vi učestvovati u tom razgovoru? Ne, mi smo najavili da nećemo. Zašto? Dakle, učestvovao sam na 3 prva okrugla stola, s tim da napomenem da apsolutno imam poverenje u ljude koji su to organizovali i njihovu dobru želju i nameru i to ne dovodim uopšte u pitanje. Ono što je problem u svemu tome, javnost je htjela da to ne bude Chatham House format, dakle da ne bude bez prisustva javnosti. Ja sam morala da zaista nekako ja sam prikladi taj termin. Da, ja sam razumeo zašto je organizator hteo da tu ne budu mediji. I to ima smisla. To ima smisla jer onda bi to značilo da bi bili otvoreni u razgovoru, da se ne bi obraćali biračima, ne bi se obraćali medijima, nego jedni drugima. I to je namera. Međutim, namjera je jedno, a ono što se dešava je sasvim nešto drugo. Ali čekajte, tu ima 200, mislim, to sam više puta čula, kako su ta pravila Chatham House-a i to se pominje stvarno kao što ste malo prerekli, kao sveto pismo, jao, Chatham House, fantastično. I šta sad? Kao oni su rekli, ali pogledajte, znači vi prihvatate to da se predstavnici političkih stranaka, odnosno predstavnici građana, da se oni sasvim drugačije ponašaju kad su tu mediji i kad nisu. Dakle, treba da vam potpišem tako nešto ili ne? Ne, nego znači vi se slažete sa tim da vi jedno govorite kad su uključene kamere, a drugo kad je nešto drugo. Ja govorim uvek isto. I sa druge strane, ako vi isključite kamere i medije, za to ne znači da isključujete svaku odgovornost u odnosu na ono što ste tamo unutra rekli. Znači, možete da izađete posle toga i da pričate što god hoćete. Olja, već posle prvog okruglog stola je bilo jasno da to ne može da funkcioniše i da je bolje da budu prisutni mediji. Jer, s jedne strane, to ne postiže efekat, jer druga strana apsolutno koristi taj dijalog samo da bi upisala da je bila na nekom dijalogu i ništa je drugo ne interesuje, negira probleme, negira bilo šta drugo, ali sama činjenica da razgovara o slobodnim i poštenim izborima, sama ta činjenica govori da mi nemamo uslove za slobodne i poštene izbore. Jer zašto bismo razgovarali o tome da imamo? S druge strane, ako je pravilo kojeg se svi držimo, da ne govorimo o onome što su govorili drugi, a predstavnici vlasti upravo to rade, kad se završi sve, oni po svojim medijima koji ih imaju bezbroj,
odu i tumače šta je ko govorio i potpuno krše pravila. A mi se i dalje držimo toga. Pa ne može. Dakle, mi čak i kad bismo hteli... Interesanta je, izvini, ta paranoja i dževa koja se digla. Da li je iko ikada vidio snimak nekog razgovora Aleksandra Vučića sa Angelom Merkel? Da li je iko ikada vidio nekakav snimak Aleksandra Vučića i njegovog savjetnika Tonija Blaira koga plaća ova država? Da li je iko ikada vidio neki snimak Aleksandra Vučića i razgovora sa Matthewom Palmerom? O čemu mi pričamo? Kako je to paralela? Pa kad prolazi kao zašto kamera, mi sad kao ako je bez kamera, onda mi sad tu razmenjamo neke novce i oni nas kupuju. Pa da, ali pogledaj, znači ako Aleksandar Vučić posle razgovora sa Angelom Merkel izađe i izgovori nešto što je apsolutno dijametralno različito od onoga što su rekli na razgovoru, ti ćeš imati sve moguće medije koji će imati prilike da kažu ne, nije tačno, bilo je nešto drugo. A mi smo u situaciji, valjda zato i postoje ti okrugli stolovi, da ti ne možeš nigde da čuješ šta su oni rekli i šta si ti rekao. Ali Olja, to nije ključni razgovor, da se vratimo na tvoje pitanje. Psihološki prirodi potpuno, da to zaista nema nikakvu skrivenu tačnu. Ali to nije ključni razlog. Ključni razlog je sledeći, što i na drugom i na trećem, na sva tri okrugla stola sam predložio, nemojmo da se bavimo parcijalno, nego krenimo od jednog teksta na kojem možemo da radimo. To je tekst nezavisnih stručnjaka. Oni su taj tekst radili za potrebe građana, a ne političkih stranaka. Dakle, oni su napravili predlog kako da stvorimo uslove za poštene i slobodne izbore. I moj predlog je bio sledeći. Hajde da to bude platforma i da je nadograđujemo. Dakle, druge organizacije, CESID, CRTA, Transparency Srbija, oni mogu sa svojim korisnim sugestijama da poboljšaju to, da unaprede i onda da prihvatimo taj sveobuhvatni sporazum i da on bude osnova za drugu temu razgovora, a druga tema razgovora kako ćemo to oko čega smo se dogovorili da se implementira, da se sprovede u život, a ne da bude prazno slovo na papiru i kao nešto smo pričali, ne, nego mora postoji mehanizam kako da se sprovede. Nije bilo spremnosti za to i mi smo rekli sledeće. Ako nas do 15. septembra ne bude druga strana pokazala dobru volju time što će da predlog o imenovanju novog REM-a, regulatornog tijela za medije, i promjena u RTS-u kako su to predložili stručnjaci. Ako se to ne uradi, dakle, ne postoji spremnost da se bilo šta uradi. Dobro, ali Zorane, moje pitanje... Dakle, ja prosto kad i od početka emisije pokušavam da razgovaramo pošteno. Dakle, pošteno, da li je vama palo na pamet kad ste izašli sa tim zahtevima da će te zahteve neko da usvoji? Da vam kažem, palo mi je na pamet. Stvarno ste to mislili? Mislio sam, ako žele, znači, mislio sam, ako su spremni da naprave bilo šta, onda je to nešto što je apsolutno normalno da se uradi. Jer je to nešto što uopšte nije sporno. Ako nema spremnosti, to je jasan signal onda nama da tu nema nikakve spremnosti za bilo kakav dijalog. To se zove civilizacijski politička odgovornost. U svo poštovanje i koliko svih ovih meseci, ja vidim da su, dakle, nema nikog od učesnika ni sa strane opozicije, ni sa strane vlasti koji doveo u pitanje poštene namere Fondacije za otvorene društvo i Milana Antonijevića. Pitanje namere, ali je zaista pitanje toga što mi želimo da promenimo. Ja vas sad pošteno pitam. Drago mi je da čujem da kažete da imamo dobre namere, ali to... Da li vi pošteno ste jednog trenutka pomisli da... Ali u kom trenutku će doći do te promene? Ja zaista pokušavamo što ranije da dođemo do trenutka u kome će se ove četiri oblasti... Imat ćete šestu seansu. Po tri sata, da, zaista. Da li vi jednog trenutka imate utisak da će biti jednog pomaka i da je vlast spremna da izađe u susret bilo kom zahtevu? Ne 42 plus 6, nego jednom jedinom. Olja, ne radi se tu o 42 zahteva. To su tri zahteva. Zahtev za slobodne medije, zahtev za izborni proces, za regulaciju izbornog procesa i izbornu administraciju. Koji su formulisani ovdje na dosta nekih delova? Evo, nek se radi o tri, nek se radi o jednom. Da, razložili smo na to. Da li ste vi fingirali razgovor? Nije, naravno da nismo. Da li ste vi pravili paravan? Ali onog trenutka kada vi imate
jasne stavove ovde. Znači, da želite promene u REM-u. Kako izgleda to? Vi imate jasno ovde navedeno. Znači, tri člana REM-a u tom trenutku od devet mi nemamo izabrane. Znači, vi od toga se kreće, ide se dalje, naravno, na proveru toga kako izgleda to telo. Koliko je efikasno, koliko je moguće tu napraviti izmena. Mislim da je dobar potez da u veoma kratkom roku u Narodnoj skupštini imamo javno slušanje o tome kako funkcioniše REM, koje biste svi prenosili, siguran sam. Znači, da nekako pojasnite na koji način se REM menja. I onda vi nakon toga možete, kao što smo i govorili, to je obećanje sa poslednjeg sastanka da će se otvoriti i javno slušanje i da će ući jasno u proceduru izbora tri člana REM-a. Najmanje sve ostalo se može na javno slušanje otvoriti kao pitanje, da vidimo na koji način to telo funkcioniše u prethodnim godinama. Sve mi to govorimo, da se ne objavljuju izveštaji. Da, ali suština ovdje je drugo pitanje. I da negde mora da postoji ta prelomna tačka u kojoj se kaže da na ovaj način ne može da funkcioniše to telo. I onda ste jedno od ova dva pitanja koje ste pokrenuli negde načeli i krenuli u rešavanje. Tamo u okruglom stolu, znači u tom formatu, govori se o promenama određenih zakona, o kratkim rokovima u kojima će se zakoni menjati. Ako govorite o finansiranju izborne kampanje. Ali evo da ne pričamo načelno. Evo da pogledamo samo predloge za proteklu nedelju i da vidimo šta smo mi sve čuli prošle nedelje, pa da vidimo da li u odnosu na to i oni koji nas gledaju i oni koji su sve ovo gledaju, ne gledaju nas večerasa i vi, da li posle ovoga možemo da pričamo o tome da postoji i da neko može da bude stvarno toliko romantičan da misli da vlast želi... Jel ja mogu da izađem napolje da pušim, pošto ne gledam ovo divno stvorenje? Ne možete. Hvala ti. Ne možete, rekla sam. Dakle, predlog broj 1, Aleksandar Martinović, predsjednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke, prošle nedelje u parlamentu i zaista mi se čini, koliko sam čitala i gledala, da baš kao i Sergej Trifunović, ovo niko nije ni gledao, ni registrovao, ni čuo. A čini mi se da je ovo jedno od najpoštenijih priznanja kako vlast doživljava izbore. Predlog broj 1. Imaju neki koji misle da će se dopasti onima drugima ako ćute. Što se mene tiče, ja znam da im se nikad neću dopasti. I ja znam da ako oni jednoga dana dođu na vlast, za mene i za moju porodicu, a takav je slučaj i sa Atlagićem, i sa Bečićem, i sa Orlićem, i sa manje više svima nama, i sa Komlenskim, teško da će biti mesta u Srbiji. E pa dobro, gospodo, hajmo da vidimo ako postoje ljudi koji veruju da ukoliko odu sa vlasti, da to znači da moraju da beže iz Srbije, to znači da oni mnogo znaju više nego mi. I teško je zamisliti da će ikada omogućiti bilo šta fer i poštenim izborima. Ali hajde da pređemo na još bolju ilustraciju. Dakle, prošle nedelje su održani izbori u Medveđi. Hajmo da vidimo u sred ovih pregovora i dobre namere da se razgovara kako je vlast organizovala izbore u Medveđi. Predlog broj 2. U sklopu demokratskih izbora u Medveđi, lider srpske desnice Miša Vacić posetio lokalno sedište Crvenog krsta, gde je bez pardona snimao i čitao imena i prezimena korisnika narodne kuhinje u toj opštini, kalkulišući koliko bi njih izašlo na izbore. Od 8.000 stanovnika upisanih u birački spisak, glasat će jedno 3.500. 3.000 to se hrani kod njih. A 3.000 se hrani ovde. Miša Vacić kaže, to je demokratija. Ti ljudi imaju punu slobodu. Ovde su demokratski izbori. Mogu da glasaju i za nas. Mi nudimo ideju. Nema zloupotrebe podataka, sve po zakonu. Apsolutno stojim iza poteza koji sam uradio i smatram da je dobar, jer je javnosti skrenuta pažnja da je toliko veliki broj ljudi ugrožen. Ja se stvarno stidim. Dakle, mene je sramota činjenice da postoji srpska desnica i da nju vodi Miša Vacić i da oni učestvuju na nekim izborima i da osvoje 6,5%, bilo to 10 glasova ili 100 glasova. Vacić ili bilo ko drugi u različitim obličima su samo tvorevine Aleksandra Vučića i njegove lažne opozicije i on upravlja svim tim stvarima.
Deo opozicije koji zagovara bojkot izbora smatra da su jučerašnji lokalni izbori u Medveđi, na kojima je Srpska napredna stranka ostvarila ubedljivu pobedu sa, kako su saopštili, 63% glasova, još jedan dokaz da nema poštenih i fer izbora. Tvrde da su, kao i u Lučanima, ulicama Medveđe kružila vozila bez tablica ili sa tablicama drugih gradova. Reagujući na takve navode, funkcioner Srpske napredne stranke Dragan Šormaz je na Twitteru napisao da su džipovi deo mašine koja melje opoziciju. To su funkcioneri zaduženi za izbore. Šta je tu sporno? Svaki šraf je u obavezi da radi svoj deo. Mašina. Zato i meljemo opoziciju, napisao je Šormaz odgovarajući na kritike i dodao da na svakim izborima svojim kolima na biralište vozi oko 30 starijih ljudi koji bi da glasaju, a teško se kreću. Da li je 2008. bilo džipova bez registracija na biračkim mestima? Verujte mi, tokom izbora toliko imam posla da džipove nisam primetio ni 2008. a ni danas. Niste videli snimke iz Medveđe? Ne, nisam. E pa dobro, ajmo dalje. Dakle, gospodin Milićević, poslanik Srpske socijalističke partije Srbije, koga smo videli, koji nije video džipove, je jedan od učesnika ovih okruglih stolova. Hajmo da vidimo kako možemo da zamislimo da je on koji ne vidi džipove spreman da vidi šta se desilo juče ispred rektorata. Predlog broj 3. Studenti iz udruženja 1 od 5 miliona su danas na Dan univerziteta u Beogradu sa svojim kolegama i profesorima otpočeli blokadu rektorata Beogradskog univerziteta. Nekoliko desetina demonstranata zatvorilo se u zgradi rektorata. Kao razloge navode neodgovorno ponašanje nadležnih na čelu sa ministrom prosvete Mladenom Šarčevićem prema obrazovanju, a ipak glavni razlog za blokadu je plagirani doktorat ministra finansije Siniše Malog. Kako je javio reporter N1, ispred rektorata se pored studenata okupila još jedna grupa građana koja je zvijela, a bilo je i dobacivanja i međusobnog guranja. Gledajte, gospodin, ko vam je to naredio? Jel vam je to neka državna služba možda naredila? Ostavite studente na miru, šta radite to? Šta radite? Okupljeni ispred vrata rektorata uglavnom nisu hteli da govore za medije, ali su pojedini rekli da su tu u ime Srpske napredne stranke. Ne, mislim, ja sam samo stranka. Nisam profesorka. A šta radite ovde? Pa kao stranka smo pozvani da dođu. Koja stranka? Aleksandra Vučića. Smo pozvani da dođe. Odavde nas neko je pozvao. Mene ima profesora. U stvari Zvezdara. A koji je interes stranke Aleksandra Vučića da vi danas budete ovde? E, pa to morate dalje da tražite odgovor, ne od mene. Deo javnosti, kao i Fondacija za otvoreno društvo, se zalaže veoma razumno, naravno, za povratak dijaloga u institucije. Jedna od tih institucija bi mogla biti parlament. Hajmo da vidimo kako izgleda diskusija u parlamentu. Predlog broj 4. Doktor, po treći put docent, Jovo Bakić, je dana 17.1.2014. izjavio, citiram, Aleksandar Vučić je izmećar Angele Merkel. Završen citat. To je isto kao da sam ja rekao. Doktor po treći put docent Jovo Bakić je najobičniji govnar Billa Clintona, Dragana Đilasa i Vuka Jeremića. DOS je angažovao nekog Gorana Markovića, u narodu zvani Bumba, za profesora univerziteta. Sad ćete vidjeti, poštovani građani, ko je profesor univerziteta. On je 4.7. gospodine 2019. rekao da je Aleksandar Vučić, citiram, primitivna ličnost, a rulja je njegovo prirodno okruženje. Završen citat. Bez srama i bez stida. Goran Marković, zvani Bumbar,
u narodu poznati kod kolega, je 30.8.2019. rekao, citiram, naša vlast je teroristička, a izbore organizuje grupa bandita. Svako jutro kada se probudi, ustane, umije, neka pogleda u ogledalo, videće jednog nabubrenog bumbara, punog mržnje prema Srbima i prema predsjedniku Vučiću, a profesor dr. Rada Trajković, univerzitetski profesor, stalno laže. Dakle, ne da ne govori istinu, nego laže. Sljedeći na redu jeste profesor dr. Dubravka Stojanović. Profesor dr. Stojanović se zalaže da se, citiram, Srbija odrekne Kosova i Metohije Republike Srpske, završen citat. Po zakonu krivičnom 305-315 ona bi odležala u zatvoru. Koliko, poštovani profesori, sami uzmite zakonik, ćete vidjeti. A za vreme knjaza Miloša, neću da komentarišem, pogledajte, neki je moj politički protivnik rekao da je pozivam na ubistvo. Ne, nego zna se u to vreme taj član šta je značio, a danas bi odležala do 15 godina u zatvoru, sigurno. Jesam ja to koga uvredio? Naravno da nisam. A vi mislite da sam ja uvlakač predsjednika države? Pitajte predsjednika države, ja neću o tom da govorim. Ovaj nastup poslanika profesora dr. Atlagića trajao je u originalu 30 minuta i tako 3 dana za redom. I da li zaista neko misli da ima nekog smisla da se opozicija vrati u parlament i dobije svojih 5 minuta da replicira ovom profesoru? Ali hajmo da vidimo šta se desi i kad se usudi i koalicijom partner da primeti da je možda profesor doktor malo preterao, predlog broj 5. Ja bih želeo da me niko, a pre svega gospodin Atlagić, ne razume pogrešno. Stojim iza onoga što je gospodin Atlagić kritikovao danas već 3. dan. Ja moram da kažem, juče sam bio umoran popodne inače i ja sam juče napustio sednicu kad je gospodin Atlagić govorio. 3 dana ponavljati istu stvar, malte ne, od reči do reči, a da pritome predsedavajući, koji je i prekjuče bio i danas, gospodin Marinković, na to uopšte ne reaguje, ili predsedavajući uopšte bilo koji da je, da se ne oglasi i opomene govornika bilo koga od nas da mora govoriti o temi. Pa ja sam pomalo kao predsednik poslaničke grupe iznenađen diskusijom kolege iz poslaničke grupe Partije Ujedinjenih penzionera Srbije i zbog toga sam se javio za reč. Ja kolege iz PUPS-a donekle mogu i da razumem. Nikoga od njih, pa ni njihovog predsednika stranke, ne napada ni Dragan Đilas, ni Boško Obradović, ni Vuk Jeremić. Na udaru tih ljudi koji su upropastili Srbiju i koji bi hteli ponovo da se vrate na vlast, da rade sve ono isto što su radili do 2012. godine, na udaru su Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Ja se izvinjavam ako ću biti možda malo otvoreniji nego što bi, s obzirom da je koalicioni partner u pitanju. A ko vam brani da branite Aleksandra Vučića? Ko vam smeta? Ko vam smeta? Ja, nažalost, sem poslanika Srpske napredne stranke, nisam čuo neke druge da brane Aleksandra Vučića. I reći ću nešto što će mi možda zameriti i moja stranka i moj predsednik. Pa vaš ministar u vladi Srbije sedi zahvaljujući Aleksandru Vučiću u vladi Srbije. Ako hoćete da se borite, borite se. Ako nećete da se borite, ne morate da se borite, ali makar budite dovoljno učtivi i pristojni da ne kažete javno da vam smeta čovek koji se bori za politiku Aleksandra Vučića.
hoćeš da primetiš nešto kratko? Primetim da je PUPS naš potencijalni koalicijani partner, a? Posle ovoga. Kad kažeš naš, govoriš o PSG-u, pretpostavljam. Nastavimo. Dobro. E, pa ajmo da vidimo ko bi mogao biti, to ćemo uskoro videti. Ajmo da vidimo kad već razgovaramo o medijima. I sad stvarno da zamislimo da se, evo, tog 19. septembra se dogovorimo da nema nikakve frke i da će stvarno da se ispune svi ti uslovi i REM i ono, sve je okej. Hajmo da vidimo kako izgleda da ste, na primjer, samo gledali protekle nedelje, šta ima da se kaže o bojkotu, prednog broj 6. Kakva je korist od bojkota izbora? To pitanje postavljaju građani, postavljaju političari, ali odgovora nema, jer koristi očigledno nema. I to razumeju mnogi van, ali i u samom Savezu za Srbiju. Oni, međutim, koji se i dalje drže ideje bojkota kao nepovredive, pre svega građanima, moraju da objasne šta posle izbora. Ili šta ako u procesu bojkota nestanu stranke koje su bile sinonim za demokratske promene u Srbiji, poput Demokratske stranke. Da zlo bude veće, u samom DS-u, kako se govori, većina je onih koji su protiv bojkota, ali iz nekog razloga moraju da se povinuju odluci i željama Dragana Đilasa. Kaže, Đilas kupuje bojkot. Insistira da uđe u taj bojkot, pa to je zanimljivo, ali tako? Ne, kaže da nudi pare članovima gradskog odbora DS-a, koji će u subotu da odluče da li će bojkotovati izbor ili ne, pa koliko informer isto piše da on plaća, da oni odluče da bojkotuju. Naravno da su evropski parlamentarci bili vrlo jasni po tom pitanju i da su oni protiv bojkota. A sada neka ovaj Đilas i kompanija, jel da neka razmisli o svemu tome. Najpoštenije bilo da kažu, svesni smo našeg rejtinga i pozicije, pa evo zbog toga nećemo da učestvujemo. To je najpoštenije, ali to neće niko da kaže. Oni bojkotuju svoju državu, bojkotuju svoj narod. Znate, mislim... Sve što je bojkot, meni to izgleda kao kukavičluk, ali to je opet na strani opozicije. E, pa predlog broj 7, hajmo da vidimo, dakle, Sergej Trifunović je postavio pitanje da li je PUPS naš novi koalicijni partner. Pa hajmo da vidimo iz predloga broj 7 šta bi se moglo zaključiti, ko je novi koalicijni partner PSG-a, predlog broj 7. Ja sam nisam za bojkot. Mislim da je izlazak ujedinjene opozicije u jednoj ili dve kolone praktičnije rešenje, kaže predsednik Pokreta slobodnih građana Sergej Trifunović. Sergej Trifunović ne podržava bojkot. Dakle, da li bi upravo Pokret slobodnih građana uz, na primjer, stranku Aleksandra Šapića ili, na primjer, DSS, mogao negde da ubere čar predstojećih izbora i ovog bojkota i nastavi političku borbu? Nove tenzije među opozicijom. Glavno bojno polje s ukupljenim stranama je Twitter, a sada je odluka Saveza za Srbiju da da rok od 15. do 15. septembra za definitivnu odluku o bojkotu izbora bio povod za raspravu Sergeja Trifunovića i Vladimira Gajića iz Saveza za Srbiju. 15. septembar, rok koji je Đilasov Savez za Srbiju postavio kao dan do kada bi politički subjekti u Srbiji trebalo da se izjasne o bojkotu izbora, iznervirao je lidera PSG-a Sergeja Trifunovića, koji je i optužio Dragana Đilasa da njegov Savez za Srbiju nema nikakav politički program. U polemici na Twitteru lider Pokreta slobodnih građana u potpunosti je ogolio Đilasov Savez za Srbiju. A mislim da ga Sergej Trifunović, što bi se narodski reklo, politički pročitao. On jednostavno je pročitao tu tendenciju da Đilas mora da bude neko ko će bezuslovno da vlada opozicijom, zato što je bogat i zato što ima dug jezik i zato što ume da pritiska medije koji podržavaju opoziciju. Jednostavno, Sergej Trifunović je pokazao da ume slobodno da razmišlja i da vaga svoje opcije. Imate situaciju koja je paradoksalna, da Sergej Trifunović, koji apsolutno nije političar, koji je antiteza političara, je smisleniji i inteligentniji političar od ovih koji su se profesionalno bave politikom i koji su za sebe tvrde da su i političari i lideri. Da, vidimo šta kaže
profesor Ratko Božović, jedan od osnivača PSG, šta on misli, dakle, šta bi se desilo i da se prihvate svi uslovi za otvaranje medija, predlog broj 8? Može da se ne priča do kraja, do početka izbora. Ništa protiv opozicije, jer je ona već zgažena, jer je ona već devastirana. I opet će pobediti onaj koji je na vlasti, jer je već urađena priča. Već je pripremljena priča da se dobiju izbori. Ova je priča već završena pre izbora. Ja vam kažem, ona je već gotova. Moje mišljenje, ja mogu da pogrešim, moje mišljenje, izbore se dobiju na televiziji sa nacionalnom frekvencijom, zato su oni već dobijeni, jer su ti već ubeđeni u tom da žive u zlatnom dobu, prema tome šta, tu se ne može ništa. Da je profesor Božović u pravu, govori predlog broj 9, kad nekom padne na pamet da može da se usudi da 24 sata preko svih vesti sa svih nacionalnih frekvencija objavljuje da nema veće sreće u istoriji nego da je minimalna zarada oko 30.000 dinara. Predlog broj 9. Minimalna zarada će sa sadašnjih 27.022 dinara biti 30.022 dinara. Ovo je najveće apsolutno povećanje minimalne zarade ikada u Srbiji. 11,1% od 1. januara 2020. godine u odnosu na 2019. godinu. Ovo nije postignuta logika kompromisa, ovo je maksimalni politički ustupak koji je vlada spremna da da i koji je, svi znate, predsednik Vučić najavio još u februaru-martu. Minimalna potrošačka korpa, koja izgleda nećemo stići ni za 2, 3, 4, 5 godina, jer će se ona pomerati, sadrži kalorijski dovoljno da čovek ne umre i sadrži, recimo, 1200 dinara za troškove obuće za celu tu tročanu porodicu i 1200 dinara za kulturne potrebe. To je slatka drama opredeljenja na šta ćete pre od toga i sadrži meni najjasniji podatak. Kilogram i 400 grama paradajza. Tročana porodica svaki dan može da podeli 47 grama paradajza. Toliko o minimalno potrošačkoj korpi koje ne možemo da stignemo sad već u neograničenom periodu. Ali zato možemo da uložimo 10 miliona nečega u Trg Republike koji se evo već posle 7 dana obnavlja. I zato smo stigli u zemlju gde je sasvim moguće da se Goran Vesić dere na nekog. Ajmo da vidimo na koga se on drao i šta mu je rekao. Predlog broj 10. Ja sam zahtevao od izvođača da preslože sve kocke. Dobili su u roku 35 do 40 dana da to urade, ima da urade u tom roku. Dan sam im rekao, sam postavimo sastanak sa njim u Skupštini grada, radit ćete noću, radit ćete u bilo koje doba dana, nećete zaustavljati saobraćaj, znači radit ćete parcijalno, saobraćaj ima da ide preko trga, imate taj rok da završite posao. To građane Beograda neće koštati ni jedan dinar. I rekao sam im danas, 50 puta ću da vas vraćam. 50 puta ću da vas vraćam za svaku kocku koju ne radite dobro, jer moj posao i posao ljudi u Skupštini grada je da brinemo o parama građana, da te pare budu, za te pare što smo platili, dobijemo najbolji mogući kvalitet. Zato sam bio besan kada sam video da nisu radili posao kako treba, da biciklisti ne mogu da koriste trg, jer to je nedopustivo. Naša politika u gradu je da biciklisti imaju prednost nad automobilskim saobraćajem. Mi smo najavili 120 km novih biciklističkih staza i onda se nađe neko ko napravi taj kolovoz oko trga da ne mogu da ga koriste biciklisti. To je skandal i to nećemo da dopuštamo. I to grad neće dopustiti. Ja obećavam i njima i svakom drugom izvođaču morat će da urade to u svom trošku. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić je obmanuo javnost tvrdnjom da će kocke na Trgu Republike biti zamenjene o trošku izvođača jer je iz gradskog budžeta izdvojeno dodatnih 34 miliona dinara za radove na trgu, tvrdi potpredsednik Narodne stranke i šef odborničke grupe Saveza za Srbiju u Skupštini Beograda Nikola Jovanović.
Jesmo tu? Da. Sergej, hajmo da vidimo, evo pogledali smo predloge i hajmo da vidimo, dakle, stvarno, kako ti razumeš, kako si postao najuvaženija i najcitiranija ličnost nacionalnih frekvencija? To je zapravo onaj folder koji mene uopšte ne zanima, a to su sve brojke. Dakle, ja nisam ušao zbog brojki i kako smo krenuli ovo, krenuli citiranje, imate 4,9, imate 5,8, vi ste na 7,3, vi ste na 11,2, već imate 13%. I sad te licitacije nisu stvari koje mene uopšte interesuju. Ja sam ušao ovde, i to sam vrlo decidirano rekao na izbornoj skupštini PSG, mene ovde mnogo više interesuje promena mindseta nego što me interesuje brojke i skupštinska kafana i Karađorđevo skupštine, što rekao reče. Pritom znam jedno 38 mesta gde je Karađorđevo skupština bolja nego u skupštini sigurno. Dakle, pritom neću ni dinar uzeti od politike kao što nisam uzao dinar ni od fundacije podržio, tako da me to uopšte ne interesuje. Onda to kad to krene, a onda se oni hvataju za tu ekipu koja je evidentno prelazi cenzus, pa jer im ta ekipa daje legitimitet u skupštini. I onda krenu ti likovi, recimo, ja sam Vučićeviću obećao Katarini Perije. I ja držim od to obećanje. Ali taj nesrećni francuski buldog ukršten sa hijenom dolazi do toga da mene brani od Đilasa, prekiče kod Čarape. I, mislim, možda cela ta ekipa je Krstić. Mislim, to su ti pojavni oblici. To nisu ljudi, to su pojavni oblici. To je nešto mene možda ne interesuje. Ja znam vrlo dobro što ja radim. Utisak je da im se udvaraš i da im se preporučuješ. Ja se njima udvaram. Da. Odnosno, udvaraš se vlastima, udvaraš se Vučiću. Udvaraš se pojavnim oblicima. Udvaraš se pojavnim oblicima koji se nazivaju Slina, Bizon i Vučićević. U kom smislu se Olivera i ja njima udvaram? Dakle, ne mogu da zamislim lakši način da osvojiš Vučićevo srce nego da izbacuješ tvitove u kojima ćeš ulaziti u sukob sa krhkom i fragilnom opozicijom i objašnjavati da si ti protiv bojkota, da su oni bezidejni, da su oni ovakvi i onakvi. Šta bi on mogao više da dobije za rođendan? Ajde da ne gledamo stvari samo sa jedne strane. Ajde da se vratimo na početak, recimo, da se vratimo na jedan od mojih bitnih razloga za ulazak u ovo političko blato. Dakle, u tom trenutku na sceni postoje Dragan Đilas, bivši činilac vlasti, Vuk Jeremić, bivši činilac vlasti i Boško Obradović, koji takođe nije bivši činilac vlasti, ali ne uživa neku ljubav u narodu. I stalno se kaže, dajte nam neko novo lice, dajte nam neko ko već nije bio u nekom dilu. Ja kažem, ok, evo, ja ću biti taj. I dovešću još novih lica, pošto politikom ne treba se bave glumci, nego ljudi sa Fakulteta političkih nauka, na primjer. Ja ne ulazim u Savez za Srbiju, kao što sam već rekao, u svom prvom obraćanju političkog kod Jugoslava Ćosića. Pa ne znam, očigledno, čim mi postaviš ovakav pitanje, onda ne znaš. Dakle, ja ne mogu da dozvolim da ti isti ljudi, koji su nas već jednom doveli do toga da budemo beli listići i doveli ove iste ljude na vlast, ponavljaju te iste greške. Dakle, vi meni kažete bojkot. Zašto bojkot? Vi ne prelazite cenzus i bojkot vam je način da skupite malo jeftinih političkih poena. Ali to ti govoriš sad Vučićevim rečima. Ali kažete mi plan. Ne, ne. Izvini, draga moja. Vučić možete ne interesuje. Znači, saradnici Vojislava Šešelja... Ja sam to čula, već od njega. I vladikali generalno, pošto je jedna od mojih misija da radikali nestanu sa lice zemlje, kao i SPS. Dakle, nema šta da se udara Vučiću. Ali ja sam vrlo kritičan prema toj opoziciji koja je jednom bila vlast i dovela nas dovde. Složit ćeš se sa mnom? Ili nećeš? Tako da ćeš sada da ih rušiš sa Vučićem. Ja ne... Ko kaže da će ih rušiti sa Vučićem? Ja pitam. Šta me pitaš? Da li ćeš sada da zajedno sa Srpskom naprednom strankom rušiš ovu opoziciju? Ma šta ti je lično? Uđeš ustavim sad i da odim iz studija. Kako je to pitanje? Gde da ideš? Gde da ideš? Ali zašto je to za mene uvredljivo pitanje? Aha, dobro. Kako možeš tako nešto me pitaš? Mogu da te pitaš. Ne, ne možeš da me pitaš. Mogu da te pitaš. Ne, ne možeš. Posle svih ovih godina znaš vrlo dobro ko sam i znaš šta radim i šta pričam. Ne možeš da me pitaš. Da, zato mi nije jasno šta radiš. Radim upravo to. Prozivam opoziciju koje nema, ne prozivam, nego ih pitam. Imaš ove sastanke da ih prozivaš. Pitam gospoda i da sastanku se pitam. Evo Zorana Lutovca, neka bude svedok. Svaki put pitam gospoda šta je naš plan u bojkotu. Na to Vladimir Gajić kaže, plan je bojkot. Zemljače, to nije dobar plan. Kaži mi šta radimo prvi dan bojkota. Šta radimo treći dan bojkota. Šta radimo 6 meseci bojkota.
Pa mi smo se, za Boga miloga, u ovim protestima koji su očajno loše vođeni, 75. put ću ponoviti to, koji su rasuli ljude vodeći kao guske u magli, od Nemanjine do ove zgrade, do one zgrade, do one zgrade, bez ideje. Jedina smislena stvar koja se desila ovih 8 meseci protesta je upad Boška Obradovića u RTS. To je jedina smislena stvar koja je dala malo krvi impuls. Dakle, ljudi bez plana i bez ideje. Uforavaju nam istine crno-bijele. Ja vas pitam, gospodo, koje su vaše ideje? Nemamo ideje. Ajde sad vam pričamo šta su ideje. Dakle, nemojte mi govoriti... Ali zašto na Twitteru? To je moje pitanje. Jednako ste... Pa gde? Zašto na Twitteru i zašto javnost ima prilike da to čuje samo kad to se čita na Pinku? Daću ti odgovor na to pitanje. Zato što, i to sam ti rekao kod tebe u ovoj emisiji, niko, nikad, nijedna vlast, ni ova prethodna, koja je dovela ovu vlast, nije razgovarala sa narodom o bilo čemu. Nije postojala nikakva javna debata gde su ljudi upoznati šta je Evropska unija. Šta znači Kosovo? Pa ja dolazim do toga da meni jedan ambasador, neću reći naravno koji, kaže na sastanku, kaže, znate, uopšte nije Srbija, uopšte ne mora da prizna Kosovo. Ja kažem, ne razumem. Pa kaže, Srbija, uopšte niko ne traži od Srbije da prizna Kosovo. Ja kaže, vaša ekscelencija, ne razumem šta mi govorite. Kaže, lepo vam kaže, niko od Srbije nikada nije tražio da prizna Kosovo. Jer kako to? Pa kaže, tako lepo, za nas je Kosovo nezavisna država, vi nemate ništa s tim. Vi možete da budete kao zapadna Nemačka i istočna Nemačka. Vi to ne priznajete, ali nemojte da smetate. Znači, od vas se traži, to na 35. poglavlje ostalo u kojoj je uvršten taj odnos, dakle, uspostavljanje odnosa sa kosovskom vladom. Dakle, samo normalizacija odnosa. Niko od vas ne traži da priznate stolicu Kosova u UN-u, ali to nama niko nikad nije rekao. Dakle, ta opozicija se ponaša isto tako neodgovorno, vikajući bojkot, bojkot i ne nudi nikakvo rešenje ni objašnjenje šta se radi u tom bojkotu. Ja upravo zato prozivam opoziciju, što ne znači da sam ja Vučićev čovjek, naprotiv. Ja od početka pričam o ujedinjenju opozicije i borim se. Pa ja sam sporazum sa narodom potpisao, iako nikad nisam bio ni u kakvoj vlasti, upravo kao akt dobre volje, kao akt dobre volje, saradnje i ujedinjenja sa opozicijom. Tačka. Mogu samo da se nadovežem na ovo što je Sergej rekao. Tema jeste bojkot, ali kad Sergej, a to će biti uskoro, objavi da je za bojkot, onda ćemo da razgovaramo šta ćemo. Pa ne mogu da razgovaram s nekim ako ne znam da li će da idem bojkot. Ja bi se trebalo razgovaram pre toga, Zorane. Da, mi možemo pre. Ne, mi moramo razgovaram pre toga. Ne, da vidimo, čekaj, ako mi razgovaramo, ne znamo da li ćete vi u bojkot. Koliko sam puta zvao na taj razgovor? 3 meseca već zovem i kažem, ajmo ljudi da sedne. Da, mi smo imali sastanke, nisi bio na tim sastancima. Nisi bio, imali smo sastanke. Da li ste na sastanke razpitali šta se radi u bojkotu? O bojkotu, kad se donese odluka o bojkotu, doneta je, mi od ponedeljka već razgovaramo o tome i dobro došao si. Ja ću naravno učestvati u tome, ja sam tu ljudi, šta vam? U čemu ćeš naravno učestvati u bojkotu? U razgovorima šta se radi u bojkotu. A ćeš učestvati u bojkotu? Ako ti kažem, morat ću te poljubiti, što bi rekao moj prethodnik. Dogovoreno, kažem. Vidjet ću, polako. Vidite, odluka ne zavisi samo od mene. Ja imam tu ljude, ja nisam autokrat, jer nisam lider svoje stranke u tom smislu da će moja biti presudna. Ima tu neke ljude koji sede, koji zovu Ratko Božović, Srbijan Katoranić. Ako slušamo Ratka Božovića... Srbijan Katoranić je za izlazak na izbor. Ratko Božović je protiv. Koran Marković je za bojkot. Ja želim da čujem sve ljude. Mi ćemo zajedno demokratski doneti odluku. Ja nisam Aleksandar Vučić. Da kažem, bit će tako, pa će biti tako. Mi smo razgovarali u demokratskoj stranci. I vrlo je važno kod donošenja odluke da ona ne bude prerano, niti prekasno. Optimalno vreme je ovo koje smo mi, jučerašnji dan, smatrali smo da je to optimalno vreme. Zašto? Jer da smo to prerano uradili, oni koji su u nedoumici, koji još nisu za bojkot, bi se zapitali, pa dobro, jesu ovi ljudi učinili dovoljno da dođe... Ali vaša poruka je negde samo... S druge strane, samo da završi, Milane. S druge strane, ako donesemo odluku prekasno, onda ta odluka nije više važna. Ako donesete prekasnu odluku, građani su donijeli su odluku, ako mi ne bojkotujemo izbore, bojkotovat će građani nas. Poenta je u sledećem, da mi pokušamo sve što možemo, a pokušali smo. Ali sad smo, povodom ovih izbora u Medveđi, smo to slušali kao jedan od argumenata, da su upravo izbori u Medveđi, izlaznost 62,67%. Tu ima nekoliko problema oko Medveđa. Da je to dokaz da bojkot ne može da uspe i da ta akcija da se smanji izlaznost nije ništa uradila tamo iza 62. Dve su greške tu, sistemske.
prva, ne gledaš procente, nego apsolutne cifre. Između ovih i prethodnih izbora u Medveđi, koliko se ljudi iselilo? Znači, koliko je ljudi u apsolutnim ciframa izašlo? Ako ti dobiješ 6% sa 200 glasova, i druga stvar, još važnija, a tamo nije ni bilo bojkota, niko nije vodio kampanju za bojkot. To je urađeno pre bojkota. Vidjet ćemo kakvi će biti efekti. To zavisi i od nas i od građana. Poruka sa jučerašnja poruka je donekle drugačija od poruke koje dobijamo od drugih stranaka i Saveza Srbiju. Znači, govori se o bojkotu uz pojedine mogućnosti. Znači, ako se zaista sve... To se oprosti nazvalo, to što se desilo kod vas juče se zove uslovni bojkot. Nije uslovni bojkot. To je bezuslovni. Ja sam to dao od ljudi iz vaše stranke. To je bezuslovni bojkot. Znači, kako bojkot može da se okonča? Na dva načina. Jedan je da se izađe na izbore pod Vučićevim uslovima i drugi način je da se dođe do uslova za poštene i slobodne izbore, ali ne da to bude mjesec dana pred izbore, nego onog trenutka kad dođe do sporazuma i kad svi kažemo uslovi su slobodni i pošteni, najmanje 6 do 9 meseci mora da prođe i da imamo mehanizme da se to kontroli. Evo, izbori su u aprilu, znači 6 meseci je to okej, ako se sutra u sredu dogovore, znači to je okej. Ako se sutra... Znači, vi pristajete za 6 meseci, znači ovo što Sergej govori, da ste vi doneli uslovnu odluku, to je tačno. Ta odluka je bezuslovna. Znači, vi ste rekli bojkot, ali nastavljamo da pregovaramo o izbornim uslovima. Znači, mi vodimo bojkot i razgovaramo. Znači, kad se postigne sporazum, kad se postigne sporazum, počinju da teku rokovi. A ne da se čeka poslednji trenutak, pa kao mjesec dana, pa imate rokovi, pa izađete. Ali to je malo oksimoron, to je malo kontradiktorno. Bojkot, ali nastavljamo da razgovaramo. Bojkot je bojkot. Bojkot je sredstvo pritiska da dođemo do onog što nam pripada. A šta nam pripada? Prava. Pripadaju nam prava i slobode. To je meni jasno, Zoran. Toga nema izlaska na izbore. Ako je bojkot, onda je tačka, ćao, kraj priče. Pa tako je. Ali zašto da nas sjetite da pregovarate ako je bojkot? Pa razgovaramo zato što će posle bojkota doći slobodni i pošteni. Pa cilj bojkota jeste da dođemo do slobodnih i poštenih izbora. Mislim, nevezano, mogu samo da jednu stepenicu da izađem van ovoga. Mi opet danas govorimo, u forumu vi ste nas sazvali, opet imamo tri muškarca ovdje. I ono što je meni smetalo na onom dijalogu na FPN, znači vi tamo zaista od 70 i nešto ljudi, znači vi imate nekoliko žena iz pojedinih stranaka koje su dolazile, nijedna od njih nije bila ona koja je imala zeleno svetlo da govori u ime stranke. I, nažalost, mislim da to negde pokazuje da postoji još ogroman segment ljudi koje bi trebalo pitati, koje bi trebalo na određeni način osnažiti. A mi stvarno ne znam kakve to ima veze. Kako nema? Pa mislim, to govori... Pa kako je sad to kao rodna ravnopravnost, kao da je jedna žena, dva žena? Ali ja sam stvarno uplašen foruma. Ti protiv rodne ravnopravnosti? Ja sam stvarno uplašen foruma. Kako je razlika? A znam da ne vodite računa kad pozivate gosti. Ne vodim, stvarno. I to me nervira uvek, da. I poštujem taj stav. Ali se ne slaže, zato što ne mislim da ovo mora veštački da bude stvaran. Ali govori o tome da je politički život takav da svaka žena iz njega pobegne. Znači, iz tog prvog plana, nažalost. Znači, vi imate Srbijanku Turajlić koja sigurno bi mogla da bude na FPN-u i da vrlo dobro argumentovno razgovara sa nama. I ja verujem da to može da se desi. I da zaista dođe pripremljena i da tamo mi imamo šta da čujemo. Žao mi je što, ne znam, Marinika Tepić neće učestvovati pretpostavljeno. Dobro, a što nikako ne zažalište za što nije došla Jadranka Joksimović, što nije došla Zorana Mihajlović, što nije došlo... To je problem te stranke, ja ne znam zašto. Što, na primjer, nije došla Marija Obradović, pošto vidim da je to glavna tema kao kako je ti mobilni telefoni koji su kao inače zakonom zabrani. Opšte problemu političkog uređenja u ovom trenutku. Dobro, ali sad stvarno imam utisak stvarno da nešto me zavlačite u neku stranu koja nije baš najbitnija u ovom trenutku. Ali evo, ako sad... I utiske nismo uopšte komentarisali. Hoćemo, ali čini mi se za ovo sve što... Da, meni se prosto čini da mi razgovaramo kao da nismo gledali ove utiske i kao da smo živimo negde u nekoj drugoj zemlji, u nekom drugom kontinentu i nastavljamo da razgovaramo kao pre 20 godina. Tako, baš bilo lepo da ima nekih uslova, a svedoci smo. Dakle, da li vi mislite da vi sada imate neku platformu za nastavak razgovora, evo, o izbornom procesu, biračkim spiskovima, posle izbora u Medveđi? O čemu ćete vi da pričate ako se Miša Vacić i Šormaz lepo hvale da imaju džipove, da vode ljude? Mislim, zašto mi nismo bili u toj Medveđi? Zbog čega niko nije tim ljudima... Da li vi verujete da ljudi žele da budu na takav način pod pritiskom? Znači, njima treba pružiti ruku. Znači, onima koji su u ovom trenutku negde u Srbiji pod pritiskom... Tako, pa imate vi da im date kilo brašna?
Ja vam govorim kako izgleda situacija na terenu. I šta, na koji način vi osnažite? Ti ljudi zaista, većina njih ni ne zna da su pod pritiskom, ne osjećaju to, misle da je potpuno normalno uređenje u kojem vi imate političku stranku koja donosi odluku o vašem poslu. Milene, mi imamo jasno smo videli. Vi imate ljude koji se hrane u narodnoj kuhinji. Vrlo je jasno kako se kupuje taj glas. Ali to smo videli u poslednje tri decenije političkog uređenja u Srbiji. Znači, zaista vezivanje poslova za političke stranke. Mislim, to treba se resetuje u jednom trenutku. Pa kako? Pa zato i razgovaramo. Znači, mi razgovaramo o finansiranju političkih stranaka, razgovaramo o izbornoj kampanji, sledeći u četvrtak razgovaramo o pritiscima i o mogućnosti da se nešto izmeni. Znači, kako izgleda odgovor tužilaštva, zbog čega nemamo ni jednog tužilaca koji je pokrenuo određeni postupak, nikada bilo je pritisaka na slobodno izraženu volju. Pa evo, imali smo prošle nedelje, to nije na listi, ali znamo kako prolaze tužioci koji pregovore o bilo čemu. Ja sam o tome teo na kraju da to je utisaka koji nije na listi. Naravno, kako izgleda i pritisak i na sudiju Mišu Majića i na Gorana Ilića, sa kojima zaista treba sesti za sto i razgovarati na koji način se izlazi. Jer i ta grana vlasti je negde skrajnuta, vodi se kampanja. Vi razgovarate sa Nebojšom Stefanovićem o tome kako će da se kontroliše regularni izborni proces sa istim onim čovekom koji nam ne kaže koliko godina od Hercegovačke i Savamale. Mi sedimo za stolom sa ljudima koji donose odluke o određenim političkim strankama. Pa dobro, ali kad vas ja pitam, taj razgovor ima smisla? Ja ne znam na koji način, ponosim ovu običnu olovku, mogu da obrišem činjenicu ko donosi odluke. Naravno da nema, ali se ti ljudi na taj način isteruju na čistinu, a mi ispunjavamo svoju političku... Ne, vi se isterujete na čistinu, a ne oni. Mi prozivamo ljude koji su činioci vlasti. Dakle, oni tvrde da su oni vlast. Oni faktički jesu vlast. Ok, gospoda, ako ste vi vlast, izvolite, dođite, razgovaramo o ovome. Dakle, mi njih isterujemo na čistinu i zapravo ispunjamo svoju civilizacijsku i političku odgovornost da pozovemo činioce vlasti da razgovaramo o određenim stvarima. Vrlo jednostavno, Olja. Naravno da ne možemo da pregovaramo sa Martinom Bormanom 43. Martin Borman se privede 45. pa se onda natera da popiše ono. To je jasno kao dan. Samo da dodam nešto u vezi s ovim medveđom. Znači, dok mi razgovaramo na Fakultetu političkih nauka, u Paraćinu pritisci, zloupotreba policije, tužilaštva, privode se saradnici Saše Paunovića i sugeriše im se da priznaju nešto što se nije desilo kako ne bi bili u pritvoru. Dok mi razgovaramo na Fakultetu političkih nauka o slobodi medija, kupuje se novosti na mala vrata, ukida se emisija Tanji Vojtehovski, daje se otkaz Suzani Trnić, o tome se radi. I ne pričamo o tome uopšte. I dok mi pričamo... To vas ja pitam. I onda vi sedite tamo i kao pričate... I zato je to izgubilo bilo kakav smisao. Razgovarate, jer ste vrlo civilizovani. I samo ne pominjete ono što se dešava. Olja, radimo, odemo, dovedemo porodicu Stanike Gligorijević, gledamo se konferenciju za štampu i pitamo ovog istog za koga me prozivaš da ću ja da bilo im njegovo srce. Frajeru, ako si ti video snimke, prvo, s kojim pravom ti imaš snimke koje tužilac... Dakle, traži i šest puta ga koridori Srbije odbijaju da mu daju. S kojim pravom ti imaš snimke i kažeš ja sam vidio snimke? Pa dajte snimke. Dajte fantome i Savamale. Ali Sergij Srbije... Gde je Branko Stefanović, otac tog istog Nebojše iz Beograda zvanog Slina, koji je sa 300.000 eura u rancu, koji je juče delio letke tamo u Telekomu, radio na deljenju materijala. O čemu mi pričamo? A mi pričamo o tome da građani Srbije ovo što ti govoriš ne vide, ali vide svaki dan šta si ti napisao o Đilasu, Vuku Jeremiću i tako dalje. Šta sam napisao o Đilasu, Vuku Jeremiću? Šta sam napisao? Evo, gledali smo malo pre taj predlog. A šta smo gledali? Gledali smo taj predlog. Dakle, ja ti samo kažem da građani nemaju prilike da čuju nijednu kritiku vlasti, ali imaju prilike da čuju šta si ti rekao na račun opozicije. Nikada od mene nijedan građan, ti nisi čula nijednu kritiku vlasti. Na nacionalnoj frekvenciji o tome ti govorim. O tome, valjda pričate na tim okruglim stolovima. Ja zaista nisam Dragan Bujošević, ni Željko Mitrović da selektiram šta će se naći. Je li to vaša tema na tim razgovorima? Naravno da je tema, zato što ti ljudi po meni neodgovorno rade neke stvari, a ja tu želim da budem korektiv, pošto su već bili u vlasti, da kaže, gospodo, nećete moći tako opet. Razumem, vi govorim sada o medijima. To moraš da razumeš. Razumem, ali vas pitam šta je smisa ovih razgovora. Gospode političara koji se ne smiju tako, jer su oni razlog zašto sam ja u politici. Ja sam ušao u politiku da bi privukao ljude koji mrze Đilasa i mrze Vuka Jeremića. Kako ti to nije jasno?
A zašto koliko ih ima? Ti govoriš svoju priču, ja pitam nešto drugo. Samo da se nadovežem na Medveđu. Osim Medveđe, ljudi uopšte ne znaju, promaklo im je Merošina. U Merošini se promenila većina. Većina u skupštini opštine Merošina. I koji je odgovor vlasti? Protivzakonito raspuštaju tu skupštinu, tu novu većinu. Ne dozvoljavaju je da se formira. Dakle, vi i kad dobijete neke izbore, oni ili kupe nekog ili pod pritiskom pređe na drugu stranu i to se zove takozvano prekomponovanje. Kao na Vračaru. Na Vračaru je opozicija dobila vlast. I oni kupe dvoje, troje i onda na Vračaru na vlasti SNS. A koji je smisao izbora? Ako vi nemate nezavisno sudstvo, čak i sve ovo što smo mi tražili, nije dovoljno da budu slobodni i pošteni. Ali bi bio prvi korak ka normalizaciji. Bez nezavisnog sudstva nema vladavine prava. To je činjenica. Nema vladavine prava. Još jedno stvar, pitala si mi da li sam za bojkot. Ja ću ti reći da je PSG prvi ušao u bojkot. Tako što su DJB i Dveri u Medveđi zvali našeg Marka Cvetkovića, koji je najmlađi član PSG, ima 18 godina, da bude nosilac liste. Jer je to jedno dete koje je tamo prilično prepoznatljivo i voljeno. I mi smo mu rekli posle jedne ozbiljne debate ne. Dakle, PSG je već bojkotovao izbore u Medveđi. Dobro, a ti ne pitaš da li ću ja bojkotovati izbore. Znači šta? Da li ću bojkotovati izbore? Znači šta? Vidjet ćeš. Stay tuned. Kupi kokice. Da li ću ti ja? Znam da živiš. Dobro. Ovo je pretnja. Hoćeš koga golu 0-0 ili... Ovo je pretnja. Nije, nema pretnja. Ali, dakle, ovo što... Znam da živiš. Ja sad razumijem to, ovo sve što govorite, ali vi kažete, ono, niko ne zna šta se dogodilo tamo, šta se dogodilo onamo, ali kako će onda i znati, sad se vraćamo na ovo, dakle, kako će onda znati da vi bojkotujete? Kako mislite da vodite tu kampanju bojkota bez medija? To je ono što ja postavljam pitanje, zašto me ti prozivaš već dva meseca. Znači, bojkot bi trebalo da... A ti me prozivaš dva meseca? Znači, bojkot bi trebalo da probudi energiju i da udruži opoziciju, da udruži resurse, snage, da podigne, privuče proteste bez našeg jedinstva. Ako mi se međusobno raspravimo šta i kako, nema ništa od toga. Mi moramo da pokažemo na sopstvenom primjeru da smo spremni da žrtvujemo pojedinačne interese zarad javnog interesa. Kad to građani vide, mi ćemo dobiti podršku. I mi moramo da objasnimo građani, znači, što bi rekao pokojni Batić, gumane, čizme i u blato, na terenu, svako selo, da objasnimo građanu prvo šta mu se dešava. Da mu objasnimo građanu šta je Sava Mala, Stanika Gligorijević, gde su mu penzije, gde su mu ove povećava penzije, svakih dva meseca izađe ga poveće. I samo krati penzije. Ljudi to moraju da ukapiraju. Čekaj, te stvarno zvao da dođeš kod njega u Jajinci? Jeste. Više puta. Šta te zvao te telefonom? Nije me zvao on telefonom, zvao me preko emisara. Ko je emisar? Šta te briga? Pa zato da bi znao da imam poverenja. Pa ne, nego je moguće da te taj laže, taj emisar da te zavlači. Taj ne laže i... Ako to on lično nije zvao, šta mogu i ja da te zovem i da ti kažem, rekao mi vučite dođeš. Ja samo nisam teo da ponovim istorijsku grešku Zorana Đinđića i da sedem na kanabe sa Slobom i da onda DB pusti kao, a, evo ga. Mislim, pritom ne delim prostoriju kao što nisam se prijavio ni na jednom razgovoru. I ne želim da sedim u prostoriji... Kad te zva posljednji put? Ja želim da sedim u prostoriji gde su Slina i Bizon. Tačka. Kad te zva posljednji put? Ti koji me obtužaš da ja grejem Vučićevo srce. Preko emisara sam bio pozvan pre... Pa možda nema mesec, da. Liču nikada. Nije on toliko glup, Olivera. Šta ti je? Nije toliko glup. Recimo, Biković je zvao lično, to mi je Biković pričao telefonu. Ali za mene zna da sam klizav teren. Dobro. Nije glup. Vučić nije glup. On je možda lud, ali nije glup. Hajmo da sad, evo, znači u sredu je taj poslednji krug. Četvrtak. Tamo, koliko shvatam, neće učestvovati Savez za Srbiju. PSG ne znamo da li će učestvovati. Ja sigurno neću. A šta ćeš da daš kao svoj... Imamo svoje ljude. Znači, tvoje će učestvati. Sve stranke dobiju pozive, dobiju materijal, znači imaju sve ono što... Mi na prvi nismo ni pozvali, ako se sećaš. Mi nismo, pozvali su parlamentarne stranke, onda je bilo, ja sam rekao, daj pošaljemo nekog čoveka da vidimo šta se tamo dešava, što nemam pojma. Dobro. I to treba da bude neki kraj. Da, to je poslednja tema gde govorite vi o pritisku na građane, svemu ovome što je i bilo nekim od vaših utisaka. Danas da vidimo šta tu može da se promeni, vidjet ćemo koliko da li će biti predstavnika i tužiloštva. Tu mislim da i njima
ovo mesto na takvom dijalogu i da vidimo koje su mogućnosti da se te četiri teme na jedan način predstave, da imate dosta materijala, da imate dosta nekih obećanja i negde obaveza koje su preuzeli učesnici ovih okruglih stolova i da li će to moći da se sprovede ili ne, to mi ne možemo garantovati. A kako vama deluje? Mi ne stavljamo potpis na to, već stavljamo dosta rada, godina rada organizacija ispred političkih stranaka. Da li oni imaju zrelost ili ne, to ćemo vidjeti u narednim mesecima ili nedeljama. Nadam se da će to biti veoma, veoma kratak period u kome vi imate zakazanu skupštinu sa određenim izmenama zakona, sa promenama koje su tamo, o kojima se govorilo, konkretne predloge, izmene, neka kaznena politika i svega ostalo. Dobro. Znači, to je... Morate gledati ceo taj skup. Da, ali evo, kad gledam sve ukupno... Znači, ne možete sad izvući jedan od tih detalja. Da, ali kad gledam sve ukupno... Znači, mi ono što gledamo unutar tih prostorija nije isto ono što gledamo kasnije kad ti isti ljudi daju izjave. E, pa to je moje pitanje. Mi sa time moramo se borimo na neki način. Ali njima... Ja ne znam da li vi kapirate, da li ljudi ovi kapiraju, koliko je Đuki i Slini mnogo neprijatnije što su s nama u prostoriji nego nama s njima. Ili kapirate to? Jer oni konačno, ignorišući ceo taj narod... Ja moram da kažem da meni užasno to bez veze. To, Slina i ovo i ono, meni je to užasno bez veze. Puštam te da ne bismo gubili vreme, ali mislim da nema vošto potrebe za tim nivou. Ali oni su naterani da dođu tu kod ovih ljudi koji uporno ignorišu. Ja vidite, ali utisak je da ste vi natereni i da je ovo sad samo jedno tako vađenje kao sad ćemo da ih vređemo po tim nadimcima, ali ćemo da dođemo tamo i sedimo s njim. Mi nismo ni pozvani, nego smo mi odlučili da pošaljemo Petra Miletića prosto da vidi šta se priča u tom razgovoru. Mi čak nismo ni zvani na taj razgovor. Tako, Turjević? Na prvi, da. Molim lepo. Mi čak, PSG nije zvan, nego smo mi rešili da ipak pošaljemo nekog da vidi o čemu se tu i tamo priča. Vrlo me interesuje. Zašto bi ja nagađao šta je tamo? Ovo je jedan svog čovjeka koji će mi pričati tamo što znači. Moje pitanje glasi ovako, kao ako sad, da bi gledali to u cenini, ako posle tih šest sastanaka, šta je rezultat? Dakle, tamo više ne učestvuje niko od opozicije, osim eventualno PSG. Ko će promeniti od nas četvoru u studiju, ko će promeniti izborne uslove? Ovim se vam fali peta stolica. Zaista vam pali peta stolica onoga ko može promeniti izborne uslove. Mi smo sedeli sa ljudima koji donose odluke unutar vladajuće stranke. Makar ideja o dijalogu je pokušaj promene. Kako ne kapirate? Imate tamo Đurđevića koji je zaista čovjek koji poznaje izborno i zakonodavstvo i sve, koji se time bavi, koji je dao, rekao koje će tačke biti iz ovih silnih materijala sprovedenih. Ali dajte mi tri. Znači, vi se vreme govorite drugačije to izgleda tamo nego ovo što vi vidite ovde. Evo, mi smo videli 10 predloga gde deluje da apsolutno je posljednje što im pada na pamet da naprave ikakav ustupak. Vi kažete, ne, tamo unutra je nešto drugo. Šta? Dajte mi tri stvari koje su odlične. Znači, uzmite materijale, oko biračkih spiskova skoro sve je prihvaćeno što je stavljeno na stol. Što ste i sami rekli da je najlakša tačka. I to sam i rekao. Zato i nismo krenuli od toga. Mi smo na početku htjeli da krenemo od najlakše, da vidimo da će biti neki pomaka, pa smo onda shvatili da ne želimo da pravimo od ovoga neki fingirani proces, nego da krenemo od teških tema. Znači, onda smo zato krenuli od finansiranja izborne kampanje. Tamo imate nekoliko stvari, nekoliko zakona koji su rekli da će biti izmenjeni, prakse koje će biti izmenjene. Tačka. Stavili smo tačku. Prešli smo na medije, tu se govorilo o REM-u. Šta su rekli za REM, šta su rekli za RTS, šta su rekli za funkcionarsku kampanju, šta su rekli za Vučića nosilac liste? Znači, za REM rekao sam nekoliko stvari. Jedno je izbor ova tri člana, otvaranje rasprave o kvalitetu rada REM-a u parlamentu, javno slušanje gde možemo svi doći i govoriti stavove o tome. To su rekli da hoće da urade. To hoće da urade. Takođe i nadzorni odbor koji se formira na osnovu zakona nikad nije formiran, imate obavezu tu već koliko godina, znate i sami, nijednom nije formiran, koji će pratiti kako izgleda ta kampanja u mediji. Šta su rekli? Hoće da dozvole da na nacionalnim frekvencijama i na RTS-u se pojavi neko ko drugačije misli? Nemate šta dozvoliti. Ima tamo zakon koji piše jasno kako, na koji način. To znamo, pa da se poštuje zakon, ne biste vi ni pričali o tom. Da, i to je na svima nama da pratimo. Znači, da podignete javnost na to da prati kako se i da li se sprovode zakon. I to je alert u odnosu na javnost. I ne znam da li se sećate, znači nakon prvog okruglog stola na kome ste bili, napravljena je emisija na RTS-u gde ste imali mogućnost da kažete kako i na koji način ste predstavili svoje stave. Znači, znate kako je to bilo? Znači, novinarka mi je rekla da učestvujem u emisiji na RTS-u. Ja sam mislio da učestvujem u emisiji kao što sam ovde večeras. Ne, samo da date neku izjavu. Koliko otprilike? Pa i bit će 3-4 pitanja.
ne duže od 20 do 30 sekundi. Ali znači, za svaki sekund se borimo. Tema je, znači, to vam je... A jeste vi onda pristali na to? Ja sam otišao na RTS i rekao svojih minut šta sam imao. A to je ništa. Znači, čovjek satima, svaki dan na RTS-u, satima. I ja sam otišao i tamo očigledno i se nije ni svidalo to što sam rekao. A to da nema pomaka, da ljudi iz vlasti, uglavnom, oni potpuno negiraju realnost. Oni kažu, a kad su ovi bili, onda je bilo ovako. Ma nije poenta šta je bilo, nego da li mi možemo da nešto... Ne vidi se želja uopšte da se napravi bilo kakav pomak, osim da se pokaže, evo, bili smo. Ali ne, ne, ali ono što ja hoću da pitam, da, oni će sad reći, počekaj, si bio čovječ, imao si onaj minut, ono što hoćeš, da ste bili, evo bio Lutovac, evo bio ovi, bili ste minut. Da, da, bio minut na sprem 20 sati. Da bojkotujete tu vrstu simulacije da vas ima ili da se odazivate, pa makar i minut, i da iskoristite taj minut da nešto kažete. Šta je pametnije? Dakle, koristit ćemo taj minut, ali to nije dovoljno. Mi moramo da se izborimo, da imamo ravnopravan tretman i da se poštuje Ustav i zakon. To je poenta. Ali oni će reći, izborit ćete se za ravnopravni tretman kad izađete na izbore, pa kad vidimo koliko ste zastupljeni. Pa evo ti rečenice koje je spremio. Neću reći Slina, reći ću gospodin Nebojša Stefanović, čisto da Oliveri bude lakše. Rekao je, RTS to ne dolazi u obzir. Kao da mu je otac Branko iz Ranca sa 300 soma izvodi i ostavi RTS. To je njegovo. Kao dobro, RTS ne dolazi u obzir. To kao nema što dobijete. Jer to je naše. Mi smo uzeli RTS. Znači, nije RTS, vi građani Srbije koji plaćate tu pretplatu, nije vaš RTS. RTS pripada Nebojši Stefanoviću, čisto da znate. Jer je Nebojša Stefanović... slučajno nazvan tako kako je nazvan, kao iznutrica iz nosa, što i tako izgleda, rekao, ne, RTS ne može. Čekaj, frajeru, ko si ti da kažeš da RTS ne može? Ko si ti, frajeru, da kažeš, ja sam video snimke, nije Babić vozio? Koja je bro privatizacija države? Mi pričamo o gluposti. Mi ovdje pričamo 25 minuta gluposti. To je onaj sa kojim ti pristaješ da pošalješ svog čoveka da sedi sa njim. 20 minuta smo Olivera potrošili o mom Heinekenu u prošloj emisiji. Zaboravila sam to. Pa, zaboravila se, znači što je tolika glupost. Ali vidiš, ti se toga sećaš. Ne, znači što pričamo i dalje glupost. Mi pričamo ovde glupost. Kako vam to nije jasno? Ajme. Dobro. Ajme što pametno. Ja ne pričam, ja pričam pametno. Ne, ne, vi pričate pametno. Tema je potpuno, mašimo temu. Dobro, šta je sad... Šta je ono što, to sam vas pitala, šta su oni obećaju da će da urede? Šta je ono što vi sad možete kažete? Evo, ovo je obećeno. Ako to ne bude, onda ćemo mi šta? Imate stvarno... Mislim, ne znam kako da... Je tu nešto obavezujuće? Jeste obavezujuće, naravno. Mislim, ako vi u takvom forumu govorite, onda ne poštujete nikoga ko vas je tamo sazvao, sa kim razgovarate, ne poštujete Fakultet političkih nauka. Mislim, tu su zaista mnogo veći ulozi nego što izgleda. Mislim da i izmene zakona i poštovanje zakona i određene stvari koje su tamo rečene jesu suštinske. Znači, vi ne možete sada to izdvojiti i reći da, samo ova stvar će dovesti do fer i ravnopravnih uslova za izbore. Nego da imate određene korake, da se vidi da se neke stvari menjaju. A kako ste se... Dakle, deo javnosti je smatrao uvredljivim u startu izbor ljudi za koje se Srpska napredna stranka odlučila da ih pošalje na te pregovore. Jeste vi njih lično zvali ili kako je to funkcionisalo? Komunikacija ide, kao što i znate, sa predsjednicima stranaka. Ko je razgovarao sa predsjednikom SNS? Kako? Ko je razgovarao sa predsjednikom SNS? Bilo je razmene. Pa jeste vi zvali Vučića? Ja sam, da. I rekli pošalji nekog? Da, mi smo razgovarali o tome da bi trebalo ovakvi razgovori da se vode, kao i sa svima što smo razgovarali. Znači, vi, kao što znate, znači, vi ovde, kasnije komunikacija je nastavljena sa Stefanovićem, znači, ona tako... Šta je Vučić rekao u inicijalnom razgovoru? Kako je tako taj razgovor? Postoji spremnost da sednu za stoj i da razgovaraju. On to kaže. Očigledno postoji spremnost, ne bi se ovo sve dešavalo da... Da li misliš da je to njegova lična volja ili sad ja ću kao Olja, ili je to neki pritisak sa strane, pa je to... Sve to lično više, baš mi interesuje. Mi to zaista ne možemo ovdje da... Ali on je delovo kao spreman da razgovara. Dobro, ali evo, ja bih pitala ovako. Moje pitanje bi bilo da li je on zvao vas i rekao, vidi, trebalo bi da napravimo nešto što kao izgleda na razgovor, mogli biste vi da budete inicijator jer to bude na FPN-u, ili ste vi zvali njega? Ne, dobro, ja pitam. Pa rekao, znači, svi predsjednici stranaka otprilike u isto vreme počinju razgovori sa njima, isto preko ljudi koji...
ili direktno ili na druge načine, kako možete doći. I svaki put oni šalju koga oni hoće. Znači, ne kažete mi za ovu temu mi treba. Ne ulazimo u komunikaciju, naravno, sa onima koji će predstavljati stranke. Mislim da je to na onima koji šalju, znači koji vode stranke da se konsultuju. Svaki put smo razgovarali i kada ste vi slali nakon vaših odluka i unutar stranke, ko će biti oni koji će predstavljati stranke i na koji način će moći da se razgovara. Tu se negde vidi. Vi kada pogledate, za svaki od ovih formata imate drugačiji sastav ljudi koji dolaze ispred SNS-a, znači ljudi koji znaju tu oblast i imate neke koji očigledno su tu da ako ta diskusija bude malo žustrija, da mogu da odgovore. Svaki put je tako, mislim da je to negde i svima jasno i to se vidi nakon završetka ovih razgovora, kada pojašnjavate šta se sve dešava. I na današnji dan vi i dalje verujete da to ima smisla? Da, ja i dalje verujem. Znači, nismo ljudi koji imaju, da smo pokazali samo dobru volju, nego i ogromnu energiju uložili da se neke promene u ovoj zemlji dese, da one budu opipljive. Ja sam pravnik, mogu da ih pratim u tom delu donošenja zakona, sprovođenja zakona, kako to na terenu izgleda, organizacije koje prate izbore daju mnogo više detalja svemu ovome. Očigledno imaju znanje, slažu se sa mnogim tu nekim preporukama. Ima smisla da duže staze, zato što je to, ako pričamo o uspostavljanju sistema, onda je ovo jedan sistematski pokušaj da se uspostavi sistem. To više nema veze sa Vučićem. Sutra će pasti Vučić, doći će neko drugi. Ovo je, kako bih ti rekao, mi se i dalje, treća decenija 21. veka, mi se borimo za osnovne postulate demokratije. A jedan od njih je, draga moja, dijalog. Tako je, zato ajde da čujemo gledaoce. Da čujemo gledaoce. Ne crne đavole, nego gledaoce. Hajmo da imamo, je li imam nekog? Dobroveče. Dobroveče. Molim vas samo da mi pojačate malo, molim ove u studiju, pošto vas ne čujem uopšte. Izvolite. Odlično, super. Izvolite. Dobro večer, se čujemo sad. Da, izvolite. Izvolite, čujemo se. Čujemo se, je li tako? Da. Ja sam Milan iz Beograda, dobro večer. Dobro večer. Pozdravljam sve u studiju. Olja, vas posebno pozdravljam. Veoma su vam svi utisci jako dobri, teško se odlučiti. Nisu dobri, verujte. Pošto kreću vam da imam 70 godina, pa se ipak opredeljujem za profesora Božovića. Mislim da je on... To je predlog broj 8. Čujem vas samo... To je predlog broj 8. Ako može samo kratko da ga obrazložim. Izvolite. Prihvatate. Da. Pa mislim, oprostit će mi vaši gosti ako kažem da imate pred sobom 3 majevna gospodina. Jer ako predsjednik države, vlada i skupština konstantno vode predizbornu kampanju tokom svoga rada i to im je prvenstveni zadatak, šta se može promeniti u predizbornoj kampanji? To je pravo pitanje. Hvala vam. Hvala vam, lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Petar iz Požege, inače opštine koja trenutno ima najmlađeg predsednika opštine u celoj Srbiji, dečki ima 25 godina, ne znam da li ste uopšte upoznati sa tim. Glasam za predlog broj 10, to je ovo Vesić, Trg i tako dalje, ako se ne varam. Jeste. Zato što šta? Utisak, najveći utisak tog samog utiska pod rednim brojem 10 jeste taj poligon ili igralište kojih po Srbiji ima previše, čak i u Beogradu i u celoj Srbiji, putem kojih ova vlast obezbeđuje novčanu moć, zahvaljujući koji će već godinama i posle, nakon što više ne budu bili na vlasti, biti dovoljno moćni da upravljaju ovom zemljom. A šta je vaš utisak? Kako se to zaustavlja u ovom trenutku? Bojkotom ili izborima? Da li su bojkot ili izbori, to nije toliko ni bitno lično za mene. Bitne su mi ideje koje ne vidim u političkim opcijama trenutno. Čak i u ovoj emisiji večeras nisam video ideje. Pa nismo ni pričali o idejima, nismo već. Hvala, lako noć. Jedna.
Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Aleksandar iz Beograda. Izvolite. Prvo da pozdravim sve goste u studiju, a onda kao što i red da glasam prvo za predlog. Jedan od dva predloga, četiri ili pet, to su predlozi vezani za parlament, je li tako? To je predlog broj četiri i predlog broj pet. Da, znači potpuno je sve jedno. Ova predloga pokazuju upravo sliku onoga o čemu se sve vreme ovdje razgovara se o tome kako treba da izgleda budući parlament, kako bi trebalo da izgleda ova država i na koji način bi trebalo u okviru najviše institucije ove države ljudi da se ophode jedni prema drugim. Znate, nećemo doći do toga pristajući na uslove koji su nam ponuđeni. Potpuno razumem potez Demokratske stranke vezano za odluku o bojkotu, jer u ovom trenutku apsolutno ne postoje ama baš nikakvi uslovi, niti kroz ove razgovore na Fakultetu političkih nauka, niti kroz bilo koji drugi modalitet koji nam je trenutno na raspolaganju da se prihvati bilo šta, niti da se promeni bilo šta. Znači, nama u ovom trenutku nije rešenje da razgovaramo sa ljudima koji ne žele da prihvate ama baš ništa, već da i bojkotom prisilimo na to. Ali nisam razumela gde upisujem vaš glas, na četiri ili na pet? Mislim da se najbolje razume, recite ponovno. Gde da stavim vaš glas na predlog? No, možete da stavite na broj četiri. I još jedna stvar, ako mogu samo. U tom bojkotu bi nam jako pomoglo da više nemamo nikakve ljude poput Čedomira 2.0, već da se svi u tome zajedno ujedinimo. Hvala. Hvala vam. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, čujemo se. Izvolite, da. Hvala. Ja bih, mislim da je broj pet tamo gde je Martinović na ponovnog mesnika iz Pupsa. Ono gospodine iz Pupsa, da. Da, gospodina, da, koji je bio umoran. Protišao malo radije prethodnog dana. Mogu samo da komentarišem. Ajde. Otprilike mi i opozicija, nažalost, tako izgleda, kao taj gospodin. Umorali smo bi oni da bojkotuju. Nažalost, apsolutno se slažem sa gospodinom Sergejom Trifunovićem. Kažem, nažalost, zašto? Zato što inače baš ne podržavam taj stil i način, ali ova opozicija koja je dovela ovu vlast ne može da suprotstavi sa ovoj vlasti. I samo je dve stvari bi ispravio gospodina Sergeja Trifunovića. Ona je upao u televiziju, pa to je bio autogol. Ajde, malo samo sporije da bismo vas razumeli. Samo usporite, da, smanjite doživlje, da. Pa, ja bih sad što više da kažem, pošto ostavljeno ću se prekinuti. Ajde, neću da vas prekinem, samo hoću da vas čujem, pošto vas ne čujemo, čujemo emocije. Dve stvari sa kojima se ne slažem sa gospodinom Sergejom Trifunovićem su da onaj upad u televiziju je bio apsolutno autogol. Iz prostog razloga što su upali neplanirano, za razliku od gospodina koji vodi u državu i planira sve narednih mesec dana. Oni su došli tamo i ne znaju ni gde treba da idu, nego hodaju po hodnicima. I druga stvar, sadašnja Savez za promenu je razbio svojim ponašanjem i svojom pojavom miting opozicije, miting koji je bio od 5 miliona. Samo gospodin Ergene kaže ko je započeo te proteste i gde su ti ljudi i zašto su otišli? Gde je njegov brat? Gde je Nikola Kojo? Gde su ostali? Otišli su rekli. I su išli sa transparentima ovi da odu, a oni da se ne vrate. E to, gospodine Trifunoviću, ne dolazi znači u obzir. Ovi da se vrate. Ne treba ovi da se vrate. Ne, gospodine Trifunoviću, da tako ne treba sad. Ne, ne treba uopšte. Čujemo se sljedeće nedelje. Hvala vam, laku noć.
Izvolite, dobro veče. Dobro veče, još jedan Dušan, ali iz Valjeva. Izvolite, Dušan. Pa ja bih glasao za utisak broj, odnosno predlog broj 10, tim što bih ga nazvao, nije Vesić gluplji od Vučića. Naime, mnogima nije jasno zašto se odmah po završetku nekih radova kapitalnih ne organizuje svečano otvaranje. Obično se sačeka 2-3 meseca da u tom se periodu pokažu svi nedostaci koji su urađeni na tom putu ili nekom drugom objektu. Takav je slučaj bio sa Grdeličkom klisurom i ovaj posljednji sa deonicom puta od Uba do Lajkovca, gde su navodno, odnosno morali da se urade ponovo neki radovi vredni nekoliko miliona evra. Dobro. To je to? Samo da završim. Izvinjam. A izvolite, izvolite. Aha, da obrnete stranu. Da nadzorni organi ne rade posao kako treba, pa se ostavlja našem predsjedniku Aleksandru zadatak da proceni da li je nešto za upotrebu ili nije. Ono što on otvori, to svakako jeste. To je moj utisak. Hvala vam najljepše, laku noć. Da, Zorane, šta je najjači utisak? Za mene je utisak broj 6. Kakva korist od bojkota? Na Vučićevim medijima kampanja protiv onih koji su za bojkot je bila neverovatna, pogotovo u oči glavnog odbora Demokratske stranke. I ta činjenica da su se podigli svi i protiv bojkota, samo vam je to dovoljan razlog da shvatite koliko je to ipak važna odluka i koliko je ispravna odluka. Ali da pogledamo i ovako. Dakle, vi govorite da je to strašna kampanja koju su vodeni mediji koji podržavaju vlast. A sa druge strane, vi u svakom tom tekstu možete da nađete izjave koje dolaze od vaših najviših funkcionera. Dakle, znači, oni koji se pojavljuju. Dakle, da li je ovo stvarno bila velika drama za Demokratsku stranku? Pa drama je bila tolika da je od 189 članova četvoro bilo protiv bojkota. Ko je tih četvoro? Pa mislim, nebitno je. Mi smo imali jednu kvalitetnu debatu. Bilo je ljudi koji su govorili u korist, ukazivali na opasnost ovog ili onog. Svega je toga bilo. Ali vi ste u Vučićevim medijima imali predstavu da je to gotova stvar, da nema ništa od bojkota, da ću ja pasti. U oči svakog glavnog odbora ja sam smenjen i druga neka struja koja ima podršku Vučićevih medija, navodno, i ima većinu. Ali sad mi ne pričamo o tome šta su pisali Vučićevi mediji, nego šta su govorili visoki funkcioneri vaše stranke. Koji su govorili o tome da je ovo sad zapravo gotovo kao smrt Demokratske stranke i da je u stvari ste vi izvršili predaju Demokratske stranke Đilasu da bi to prosto vratili ono što mu demokrate duguju. I šta je suština? Suština je da govori se. Od čega će Demokratska stranka zaista sada živi? Ako vi idete na bojkot i ne dobijate ništa iz budžeta državnog, od čega ćete vi da živite? Kako ćete da preživite? Da krenemo redom. Postavili ste nekoliko teza. Znači, što se tiče te teze da Dragan Đilas kupio Demokratsku stranku ili kupuje ljude, to je ogromna uvreda za ljude u Demokratskoj stranci. A ti koji u ime Demokratske stranke to govore, govore isto ono što govori Vučić. Apsolutno iste rečenice. I ako ti ljudi imaju prostor u njegovim medijima, onda vam je jasno da li rade u korist Demokratske stranke ili protiv nje. Što se tiče finansiranja, finansiranje je jedna ozbiljna stvar, to je finansiranje iz budžeta. I to će biti veliki udar ako mi bojkot shvatimo kao pasivu, mi ne idemo na izbore, oni budu 4 godine. Ne, bojkot je borba da se izborimo za ono što nam pripada. I ko će da to finansiraju tu borbu? Ako u redovnom terminu ne dobijemo slobodne i poštene izbore, dobit ćemo i za 6 meseci ili godinu. Ili to zavisi od nas koliko smo borbeni, jedinstveni i od građana. Kako ćemo se finansirati? Ja sam u unutar stranačkoj kampanji predlagao sledeće, da se mi finansiramo tako što će svaki član da uplati po 100 dinara mesečno. To će biti dovoljno da se finansiramo. Koliko imate članova? Pa imamo najmanje 30.000. A imat ćemo i mnogo više ako pokažemo kredibilitet, ako vratimo poverenje građana.
Jer ovi ljudi su spremni da žrtvuju svaku ličnu korist za javno dobro. I kad mi to pokažemo, kad počne da nam se veruje, mi ćemo imati mnogo više od toga. Dobro. Bilene, šta je najjači utisak? Utisak, pa broj tri, ovi klinci u rektoratu. Danas sam bio i razgovarao sa njima, ušao naravno unutra. Većina njih govori da to radi da ne bi morali da odu iz ove zemlje. I mislim da je to jedna od tema o kojoj nismo govorili, a zaslužuje i tekako mnogo pažnje. Znači, tamo ti studenti koji sede unutra imaju neke ideje koje su spremni da podele i da na određeni način se za to bore. Na ovakav, sigurno težak način. Znači, kad vi sedite tamo, kada vam ne daje ni rektorka, ni bilo ko drugi podršku, ima profesora koji daje podršku, što negde možda stavlja tu temu malo više na agendu nego što je bila ranije, ali mislim da je ta njihova poruka, baš sam nekako, ako posle tog razgovora bio prilično potrešen. Ali ovde, evo, to je pitao novinar u ovom prilogu, ovu gospođu koja je pozvana, ako nisam razumela jasno, da li je rekla da su opštinski odmor Zvezdara, da su im dali tu destinaciju, sad svi u rektorat. Ali kako stvarno to razumete? Kakva je potreba, on je pitao kakav je interes, kakva je potreba predsjednika Srpske napredne stranke da organizuje svoje trupe da idu u rektorat? Dobro, sad stvarno nekako, mislim da je i tu davanje, u stvari, svođenje svega što se dešava u Srbiji, znači pa i tog ulaska ljudi iz SNS-a u prostorije rektorata, da li je moguće da je to išlo tom linijom, da se baš o svakom događaju odlučuje u prostorijama predsjedništva. Mislim da je to prosto nemoguće. Znači, da dan ne traje to dovoljno dugo i nadam se da je ovo neki impuls koji je poslat. Dobro, ajde, nema veze. Kako je, zašto je bilo ko to uradio? To pitanje zaista treba postavljati. A drugo, ovo što govorite, mi smo danas videli izjave predsjednika Vučića gde nije pokazao nikakvo gađenje prema tom činu. Imali ste vrlo sličnu situaciju sa paljenjem kuće novinara Jovanovića. Nakon toga ste imali nešto u stranci SNS-u obraćanje koje je maltene govorilo o tome da zaista niko iz stranke ne sme na takav način da se obračunava sa novinarima. Mislim da je to početak. Znači, kada vi na takav način pošaljete poruku i da li će se moći ovo što se dešavalo, što sigurno ne prija nikome ko gleda ako objektivno gleda iz vladajuće stranke, ako gleda kako to izgleda, neki mladi ljudi tamo koji su zatvoreni u rektoratu i onda imate nešto što je fingirano i poslato. Mora se nadovežem samo na pitanje zašto bi on poslao. Pričaš o čoveku koji je toliko energije i snage potrošio da otme Vračar, jer bo je to bilo stalo više nego išta, da otme srce Demokratske stranke. Njemu je bilo stalo više da otme Vračar nego bilo što drugo. Znaš šta je Vučić u horoskopu? Sve. Ja zaista ne pričam o njemu, ja pričam o mehanizmu vlasti, dakle u kontekstu celog razgovora o spremnosti da se naprave uslovi za izbore. Koncept i šifra. Dakle, ako su uslovi, ako neko ne da da se studenti uđu u rektorat zato što imaju nekoliko zahteva među ostalima da se oduzme rektorat Siniša Malom, onda je to stvarno malo zastrašujući. Naravno je zastrašujući, pa sve vreme je zastrašujući. A šta nije zastrašujući? Pa vaš prvi predlog je da, vaš prvi predlog u kojem on izgovara Martinović ono što je izgovorio, da on strahuje ako izgubi izbore. I opravdano strahuje. Da će biti fizički ugrožen on i njegova porodica. I treba da strahuje. To pokazuje kako oni razumeju politiku. Za njih je vlast sve. Tako je. Znači oni ako nemaju vlasti, oni sebe ne vide. Dakle, to je jedna užasna poruka. Opravdano strašno. Šta je najjači utisak, Sergej? Najjači utisak bi bio verovatno ovi klinci u rektoratu, koji će otići da vidi koliko sutra. Međutim, ja ću preskočiti. Zašto one večeras? Zato što imam neka posla. Dobro. Hoćeš mi pitaš kako? Neći. Divan ćeš preskočiti. Dakle, ja ću preskočiti sva ova divna stvorenja i moj apsolutno najjači utisak je nešto što čekam već 8 meseci, a to je papir koji je stigao iz tužiloštva da se odbacuju. Ne, to je tvoj utisak Van Liste koji ću svakako da te pustim da kažeš sam mi reći. Pa onda neka budu klinci u rektoratu. Dobro. Koji ću otići i dobit ćem sutra jer večeras imam neka posla o kojima vlasti ne smiju ništa znati.
Dobro. Tvoj utisak van liste je ono što bi te svakog pitao. Dakle, stigla ti je vez da je tužilaštvo... Da, stigla je Koša Čaga da nema osnova za optužbu protiv Fondacije Podrži život. Jedna divna stvar, s obzirom da je bivši saradnik Zemunskog klana, čovjek koji se zove Zlatibor, a preziva Lončar, čovjek koji je nosio pištolj po kliničkom centru, čovjek koji je osnovano, kaže Milović, padao dva puta na poligrafu, čovjek koji je po iskazu svedoka saradnika ubijao ljude na spavanju. Zemunski klan poslao, dakle, u fondaciju koja je radila njegov posao dok se on svađao sa bolesnom devojčicom. Fondacija Podrži život i spašavala decu i spasila 90 dece za ovih 5 godina, a on je poslao policiju za organizovani kriminal i nema osnova za tužbu. E sad, Zlatibore, ćeraćemo se još, tek. Dobro, a ne mogu da propustim da te ne pitam da takođe nisi sigurno propustio da učiš da ima i onih koji su povezani da to što je tužilaštvo baš u ovom trenutku odlučilo da nema osnova za tužbu, da to ćeš dobiti, da ćeš da mu uzvratiš tu uslugu time što nećeš bojkotovati izbore. Reći ću ti isto što i tebi malo čas, stay tuned, buy some popcorns and watch. Dobro. Imam problem, dakle, podjednaki broj glasova imaju predlog broj 2, dakle, studenti u rektoratu ili... Ne, nije ti broj 2, to je Miša Vacić, ako misliš. Predlog broj 3, pardon, da. I Vesić, predlog broj 10. Twitteraši su se odlučili za predlog broj 1, za Martinovića i... Evo, ja ću sad da prelomim i daću svoj zlatni glas predlogu broj 3, dakle, studentima u rektoratu. Sve najbolje i vidimo se. Laku noć. Studenti iz udruženja 1 od 5 miliona su danas na dan univerziteta u Beogradu sa svojim kolegama i profesorima otpočeli blokadu rektorata Beogradskog univerziteta. Nekoliko desetina demonstranata zatvorilo se u zgradi rektorata. Kao razloge navode neodgovorno ponašanje nadležnih na čelu sa ministrom prosvete Mladenom Šarčevićem prema obrazovanju, a ipak glavni razlog za blokadu je plagirani doktorat ministra finansije Siniše Malog. Kako je javio reporter N1, ispred rektorata se pored studenata okupila još jedna grupa građana koja zviždi studentima, a bilo je i dobacivanja i međusobnog guranja. Izvolite, gospodin, ko vam je to naredio? Je vam je to neka državna služba možda naredila? Ništa vratit će naredio. Ajmo. Ajmo, bre. Okupljeni ispred vrata rektorata uglavnom nisu hteli da govore za medije, ali su pojedini rekli da su tu u ime Srpske napredne stranke. Ne, mislim, ja sam samo stranka. Nisam profesorka. A šta radite ovde? Pa kao stranka smo pozvani da dođu. Koja stranka? Aleksandra Vučića. Smo pozvani da dođe. Odavde nas neko je pozvao. Mene ima profesora. U stvari Zvezdara. A koji je interes stranke Aleksandra Vučića da vi danas budete ovde? Pa to morate dalje da tražite odgovor. Ne od mene.